počeli? Uh -huh. A, pa neću ponovo da udaram u ovo. Dobro. A, dobro. A, sad radimo, a? Dobro je. A, gde smo stali? <laughs> ajde, stiglo je nekoliko pitanja, pa ajde da, da, ovaj, za ljude koji se kasnije uključili. Da, gledao sam, gledao sam utakmicu uh, uh, Zvezda Mornar, iznenadila me ne dobra atmosfera, nego mi iznenadilo onoliko navijača Zvezde, mada uh, od kad je Kampaco akti, aktivan i od kad je počeo da igra nekako se pune dvorane širom regiona, vole da pogledaju jednu atraktivnu igru i mislim da je, da je, da je publika uživala i dole, bez nekih većih problema igrala zvezda, bez nekih većih problema sa tribina, jednostavno ono što je donao Mornar pre nekoliko sezona kada je čak i uzeo titulu budućnosti koja je uvek glavni favorit, uh, nekako nije na tom nivou. Ja se sećam nekih utakmica iz škole Jugoslavija, tako se zvala, pre nego što je dvorana Topolica uopšte napeljena, to je bio potpuni, potpuno ludilo i zaista neverovatne stvari su se dešavale tamo. Nekad smo izlazili iz kraja pobednici, nekad ne. Međutim, sad je sve to bilo drugačije u jednom onako prijateljskom maniru i stvarno su imali da vide za polovreme nekih 50-47 ak pojena, mislim da je Zvezda dala. Atraktivne košarke Petrušev koji je bio odličan, e, Nedović koji je odigrao jednu izuzetnu utakmicu, to je ono što negde, negde svi priželjkuju, mnogo racionalnije, na prodor, šut duga dvojka nije ušla dva puta bez nekog problema, jednostavno to je košarkaški potez. I onako je bio u nekom svom elementu, uspevši da postigne 13 poena od prvih 20, na primer, pre nego što je izašao, tako da svi kako su uledili sklupe, taj rezultat je rastao, potpuno je normalno da na to ne traje onoliko koliko svi treneri preželjkuju, a to je 40 minuta, nego traje a, dok postoji motiv kada se vidi da ekipa protiv koje igraš nije, nije, nije dorasla svemu tome, onda se dođe do malo opuštanja nekih lupih stvari, treća četvrtina je izgubljena, četvrta ponovo dobijena, mislim da, da je taj niz nastavljen, naravno da je Ivanović kao jedan od trenera, ne zato što mislim da on nikad neće biti potpuno zadljeno, nego prosto tako je tako je ovaj vaspitan. Košarkaški tako je vaspitan, on hoće savršenu utakmicu, zato što savršene utakmice pobeđuju finala. A on želi svaka utakmica da bude finale, da prenese to na igrače, potpuno razumljivo i stvarno smo imali trenere koji su to iziskivali od nas na svakoj utakmici, iako nije bila svaka finale, kao ni ova protiv Mornara, ali u jednom momentu prilično dobra utakmica, vrlo zabavna, sa lepim potezima, sa dobrim procentima, što se zvezde tiče osim procenta za tri, neverovatnih, ja mislim da ima mi jedan, jedan promošljeno bacanje, ako sam dobro video na kraju utakmice na statistici, i ono što je vrlo um, pokazuje kvalitet utakmice i neku sigurnost, to su četiri izgubljene lopte, mada ruku na srce, ako odbrane diktira taj ubitačni pressing, onda ti je kamo lakše da ne izgubiš sve te lopte, tako da je Zvezda uspela da izgubi svega četiri i da ostvari još jednu ubedljivu pobedu, dovoljno za jedan e, uvod u utakmicu koja može da znači, ne mora da znači, ali svakako i ako ne bude značila, to ne znači da treba se otalja. Smelt Olimpija, Smelt Olimpija, <laughs> CDVT Olimpija, mora da bude na svom mestu da se pokaže ko je tu ipak kvalitetni tim, to će zahtevati Ivanović, to svi igrači koji su danas igrali, a ja mislim da su igrali svi osim što Vildosa, verovatno iz razloga neke rotacije nije bilo u sastavu nemam baš neku informaciju šta se tačno dešavalo i zašto ovaj, zašto ga nije bilo, ali mislim da ali mislim da nije škodilo zvezdi da, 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 je, da se to osetilo jednostavno čudi me je da o, Holland uopšte nije ulazi u igru opet izbor trenera u svakom slučaju i bez njih dvojice je to izgledalo ovaj, prilično dobro, baš me zanima samo da vidim a, statistiku, samo da bacim pogled na statistiku samo ja to da nađem sada Evo ga. Da. E, Zvezda ukupno je imala 61% za dva, što je fantastično. 49 šutnutih troj, trojke i ono što što ja više volim da gledam to je svega 17 šutnutih trojki. Nije bilo potrebe za više 13-12 na bacanja Mada i interesantno da je E, Mornar nad skakao zvezu doduše za jedan skok, ali imaju devet ukradenih i svega četiri izgubljene s druge strane zbog presinga koji je na naroč na početku utakmice bio prisutan. Mornar je izgubio čak 16 lopti. E, Lazarević 9, Kampaco 5, Mitrović 13, iako je ušao tek negde u, u, u drugoj, ja mislim u drugoj četvrtini. Tako je igrao svega 12 minuta, 5-5 iz igre, 3-3 sa linije slovnih bacanja fantastično i vrlo bitan igrač ponovo u formi. Lazić trojka jedna, Martin šest pojena, tri tri iz igre, Dobrić osam, četiri od sedam i opet loši sa, sa šuta, sa, iz šuta s distance. Ivanović prilično dobar, ne samo zato što je postigao 10 po nego zato što ima najviša asistencija posle kampaca, to je 5. Ilić četiri po za 8 minuta, 2 od 2, verovatno iz reketa, kažem, to je dolazilo u drugom polovremenu. I Nedović sa od 8, 2 od 3, 4, 4 i sasvim uh, pristojno. Petrušev 3 od 8, 1 od 1 za 3 i 3 skoka uz, uz, ja mislim da imao više od jedne ukradene, ali nije ni važno. Jedna je već bila u prvoj četvrtini. U svakom slučaju uh, dobro izdanje, ali kažu da stream, da stream i sada prekida i secka konstantno, ali šta radimo? Ako me čujete, ja mislim da je to najvažnije, onda ovaj, žao mi je što ugođe nije bolji, nešto se dešava sa internetom, ne znam koliko možemo da utičemo na to, tako da mi je žao, ali ako je ton dovoljno dobar, Marko, je li dovoljno dobar ton, ako možeš potvrdi mi, ako jeste, onda smo, onda smo na konju, a može se slušati sutra na Spotify-u bez, bez gledanja. <laughs> Uh, Milan Jovanović pita da li ima nešto novo za utakmice na Adi. Nema, čekamo bolje vreme, ali ovaj, nisam stigao da podarim ni sve dresove, pa tako da tek to treba da se desi, ali svi budite strpljivi zaista se radi na sve strane i sigurno će ta utakmica biti samo da nam dođe ajde da kažem sponzor s kojim smo napravili novu priču, to je Ultra, ona će biti jedan deo tog spektakla, mnogo im je lakše neke stvari da organizuju nego nama dvojici, tako da čekamo da dođe u Beograd i da se definitivno dogovorimo oko datuma, da ubodemo neko lepo vreme i da se svi provedemo, ima i mnogo ljudi koji su se ponudili da pomognu kroz bilo šta. Zaključio bih se da neko pričao i o pečenju ili jagnjetu ili volu ili nečem trećem, u svakom slučaju tu smo za, ovaj, da napravimo što što bolji što bolji, ovaj, što bolju zabavu. Što se tiče nas dvojice, sigurno ćemo biti treneri te dve ekipe. A, sad mi neko šalje da je Lokomotiva Kubanj pobedila CSKA Moskvu 84-81. I sad vode u seriji 2-1, vrlo interesantno. Lokomotiva Kubanj je postigla 31 poen u četvrtoj četvrtini. 31-12 je poražen CSKA. Neverovatno. Da mi je neko rekao da je to moguće, rekao bi da nije šta kaže Miksa? Šta si mi poslao Miksa? Da, i šta je tu? Sad je dobro. A je dobro, dobro, odlično, možda je starija poruka, hvala momci, hvala na informaciji. E, spremni smo, ja sam od početka spreman za vaše pitanja, Miksa je sad tu i, ovo, i slobodno cepajte, ja ću onako iz, iz, da pričamo o nečemu što mi padne na pamet, a manje više sve ovo što smo pričali smo, smo prešli, e, kroz, kroz onaj moj uvodni deo, kroz moj monolog, ali kažem ako ima neko nešto što želi da pričamo, možemo o čemu god hoćemo. Miksa ima i za tebe pitanje, ali sam ga izgubio sad negde. Da, Ivan Pejić nam kaže, i to sam vidio da se, da se Milutinov povredio u drugoj utakmici, iskrenuo je zglob nešto 50 sekundi, 30 sekundi, 17 sekundi do kraja, nešto jako malo. I da, to je drugačija ekipa, ali sve jedno, 31-12 u četvrti četvrtini, izgubiti tri razlike, to znači da ja si bio u ozbiljno dobrom, u ozbiljno dobroj prednosti e, uh, tokom, tokom te četvrte četvrtine. Idemo dalje. E, ima neki događaj koji sam propustio, s obzirom da ovde ljudi koji se uključuju kažu, jel možemo možemo, možemo mi o svemu iz početka, nego samo Imaš da... Imaš pitanje. Ajde, daj, pucaj. kako je regularno da se budućnost partizan igra pre zvezda c 9 Nije, to, to nema veze s mozgom. Mislim, pričati o regularnosti, prosto ne znam. Eto, nije. Nije mi regularno da neko odloži utakmicu toliko dugo, da se ne zna datum nikada, pa se onda sazna nema ja mnogo, nema ja mnogo objašnjenja, ja mislim da je svima jasno i meni je krivo što je ta liga takva i što tu ne postoje pravila. Mislim da sam najglasniji bio za, za ono što se desilo borcu, kao da je neko priželjkivao da taj borac napusti ligu i onda ostanu na taj način. To jeste ono što boli. Boli da gledaš neku nepravdu koja se dešava. A, a vidi, aj, ajde vratimo, sad ja razumijem šta pitaju, o, mislim znam šta je pozadina, a, ali ajmo ovako. A, Euroliga je najelitnije takmičenje na svetu. Na svetu. Kamo sreće da je na svetu. U Evropi. Pa imali smo primer da je Zenit odigrao svoju utakmicu regularnog dela posle završetka regularnog dela. Dakle, oni su tačno mogli da vagaju šta će s tom utakmicom da uradi. A, a, a govorimo o, sigurno o ligi koja je, ajde da kažemo, na nekom višem nivou. Mada bio sam u sedištu Euroligije, radio sam nešto po potpuno 15. pitanju, pravili smo neku aplikaciju koja se zove Couch Coach, da budeš trener sa kauča, kako samo ime kaže, to je sve razvio Nenad Nikolin, čovek koji je bio u tom da, da mi to plasiramo, otišli smo tamo, zaista ponudili, vrlo su prihvatili lepo, ali nisam ja bio fasciniran nikakvom ludačkom organizacijom, niti da su to neki ozbiljno pametni ljudi koji kad progovore tebi sve lepo u životu. Jednostavno to su isto momci koji tamo rade, koji se trude, neki znaju, neki ne znaju. Tako da nije to savršen sistem daleko od toga da je savršen, da jeste ne bi se dešavali propusti kao što se dešavaju. Tako da a, dešava se, ja ne mogu sad kažem ni ko je odlučio ni ko ko nije odlučio, ja samo znam da kada su sve kritik je bilo uput, upućene Bartomeu, govorio sam uvek da nije on čovek koji odlučuje, njegova smena je valjda pokazala da nije on čovek koji odlučuje. Tako da ako Aba Ligu vodi jedan čovek, onda ja ne znam što ovi drugi ljudi rade i što bi bio deo toga. Ja nikad ne bi bio deo Aba Lige kada bi neko drugi odlučio umesto mene, prosto takav sam, ne bi bio deo toga, tražio bi negde sreću na drugi, na drugi put, u drugom nekom, na drugi neki način, išao bi u neku drugu ligu, Uh, Otišao da igram FIBA ligu šampiona, uradio bih ovo što je Džilo uradio i bio na Final Fouru i napravio neki uspeh u životu, nego što bi bio deo nečega što ne funkcioniše i ja sedim i gledam kako ne funkcioniše. Prosto nikad nisam bio, nikad nisam volao da budem, ne mogu da zamislim da to tako funkcioniše. Znam, svi mislite da, da ja mnogo toga znam, ali ne znam, niti me zanimaju te stvari, niti ja kopam neke insajderske priče, niti imam bilo kakve informacije, to je sve nešto što ja mogu da zaključim. Ne dopada mi se, u ostalom... Uh, nikad nećete saznati neku pravu priču, ali pre, tri, pre četiri godine su tražili, headhunteri su tražili kandidate za direktora lige, pa sam ja bio među, među kandidatima. I to su me predložili oni. Dakle, niko od naših klubova, niko od klubova jednostavno predložili su me oni. Ako znate nekoga bliskog ABA ligi, pitajte zašto nisam izabran, vrlo interesantno, nisam mnogo patio jer sam ih shvatio da neću biti izabran, ali poenta je da jednostavno da bi Liga funkcionisala u nekim e, drugačijim okvirima gde sve je sve dozvoljeno, onda je tako, tako se napravi koncepcija, pa valjda i takav kriterijum ljudi za izbor e, na, na određene položaje. Meni je žao što je tako, volio bi da je e, ABA Liga zaista ona Liga SFRJ u kojoj sam uživao i gledao fantastične utakmice. Evo ja danas ne mogu prosto zamislim čak ni u okviru ABA lige, ne govorimo o kvalitetu igrača. Ne mogu zamislim da je jedan zadar, pošto je baš pričali smo 86. godina Šajber, baš je zadar osvojio ligu 86. godine, poslednja u zajedničkoj zadrova u zajedničkoj zemlji. Ako mislite da to bio visoko budžetiran klub sa nekim vanserijskim igračima, nije. Bili su odlični igrači, ali To je amaterizam bio, Jugoplastika je bila strahovita ekipa, Partizan je bila strahovita ekipa, to sve su bili igrači koji nisu bili budžetirani, nije to bilo više ili manje para. Jednostavno, takav je život bio, pa su bili bolji od mnogih europskih klubova. Prema tome, tada je kvalitet zaista dolazio do izražaja, ako kogod on koštao. Kod nas je bilo tako, imao si ujednačene timove, nije baš bilo tako da neko prelazi tek tako. Tu se dogovore malo vojska, malo policija, malo država, pa neko može da pređe, pa se zna u koji klub ali zaista videti Bosnu na postolju, videti Zadar na postolju, videti onu seriju jugoplastike, gledati Cibonu 80-ih, pa upad Partizana kada je on poremetio Cibonu i bio prvi, pa Zvezda koja nikad nije došla do, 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 do dolazila do finala, nikad nije došla do titula, imala je strahovit tim, čak negde mislim da je pretrača savremene košarke Zvezda tih godina, to je mnogo eksploatisala bolje Cibona, jer je već imala Četiri strelca u svom sastavu sa jednim visokim igračem, da li je to bio Nakić ili posle njega Arapović ili Branko Vukićić, u svakom slučaju svi ostali su mogli da šutiraju, tako je neko bio koncipirani Partizan, tako je bila koncipirana Jogoplastika sa uh, Sretenovićem, pazi, uh, ovaj kako se zove, kako se zove Makedonac? Na no Umoski? Na no Umoski. Imaš pitanje za njega? Ej, on nije igrao u tom periodu koliko je goplastika bila jaka. Luka Pavićić, on, Duško Ivanović koji je bio strahovit strelac, on je šutirao dvojke prosto nepogrešivo, vrlo specifičan izbačaj. Kukoč, Rađa, dakle, Sobin koji je bio potpuno suprotno svima, Savić koji se pojavio s neke planine, tako izgledalo potpuno od talenta ovih momaka, a doneo svu tu snagu u reketu prema tome. E, uh, hoću kažem da si igrala dobra košarka i ja bih volao da nešto tako gledamo, ali sad svi kažu da je samo u pitanju novac, ok, možda i jeste, zaista ne znam, možda i jeste, ali onda onda stvarno ima nekih misterija šta se, šta se nekad i kako se neš, nešto desi. Mislim da bi onda najbogatiji klubovi bili stanlo prvi, pa nisu. Tako da, ajde da pomislimo da ima nešto i u, i u nekoj ljubavi, u nekom odnosu, u nekoj hemiji, u nekom kvalitetu, u nekom, u nekom drugačijem pristupu. Koje je pitanje? Uh, imaš pet istih pitanja. Ajde, da bi... Za koga ćeš navijati, budućnost ili partiza? Hmm. Nemam ja tu emociju takvog tipa. Uh, mislim da je partizan bolja ekipa. Mislim da je bilo veliko iznenađenje da budućnost pobedi po svega što se izdešavalo. Nemam ja sad kao sad budućnost igrao ja, pa sad oni moraju da budu nešto. Ne, želim da imaju uspehe, ali u tom kad se igra jedna utakmica, nemam, nemam uopšte taj. Prvo polazim od čovjek sam koji pođe od sledeće stvari. Da bi Zvezda bila prva, nije smela kiksne protiv Zadra i Cibone. I tu je kraj svih priča, ne treba uopšte da navijam sad za bilo koga zato što kreneš od sebe i kažeš nisam uradio najbolje moguće i ko je kriv i niko ne treba da ispravlja to nešto bez obzira što će to biti interesantna utakmica volao bi da bude interesantna zbog same košarke, volao bi da budućnost pruži otpor da to bude nešto slično utakmici u Splitu jer je to donalo draže, jer to gripe nisu videle tu utakmicu Split Partizan, realno. I Naneli majestralno završava utakmicu i uh, u onim svim preokretima to je neki konačnik gde, gde Partizan dobija tu neku snagu. Pitanje je kako bi se završilo, kako bi se nastavila sezona da je Partizan tu kiksnuo mentalno. Tako da to su sve neke stvari koje, dono, koje košarka donosi i ja bi u tom segmentu volao da vidim dobru utakmicu, ali da sad, posle svega što je Zvezda uradila E, rezultatski loše, ničim objašnjeno, zaista nemam objašnjenja ni za Žalgiris, ni za Panateniko, što sam danas pričao u emisiji Oko, nije mi jasno i verujem da kad bi došao kraj sezone pa da neko objasni ko je merodavni i šta se tu desilo, jer objašnjenja ima malo, ne mogu da prihvatim činjenicu da je Zvezda izgubila od Cibone na način na je izgubila, iako su to bili šutevi koji nemaju veze sa životom i neće nikad ponovo završiti u košu ali jedna, jedna, jedna digresija na 2000, na 2000 na 2001. godinu budućnost imala 55 pobeda za redom, bili smo prilično moćna ekipa, ja sam naravno nasledio deo tih pobeda, ali smo gazili sve živo i izgubili smo od koga? Od radničkog sa crvenog krsta, ko igra za radnički crveni krst? 12 kadeta i juniora jednostavno ništa nije išlo u tu utakmicu, pošto ta goda si radio da smo igrali još tri dana, verovatno nikad ne bi preokrenuli desi se, nemaš objašnjenja, ali to bio ovaj je bio jedan kiks. A ovo je bio kiks koji te odvodi u potpuno suprotnom pravcu i to se nadovezuje na veliki broj uh, utakmica koje su izgubljene na isti način i naravno da uh, prvo moraš da, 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 da središ to, da nađeš uzroke toga svega, a tek onda da navijaš na nekog drugog da bi ti malo pomogao, jer uh, mislim da sreća stiže kad urodiš sve. Tako sam doživljavao sve u životu, kad daš sve od sebe, onda te nešto, nešto pogleda. Ja mislim da je Final Four na toj mojoj poslednjoj sezoni i faktički poslednjoj zvaničnoj utakmici odigrao sam još tri posle toga. Uh, u sledećoj sezoni odigrao sam turnira, tri, tri utakmice u Beogradu, gde je prvi put jedan rumunski klub pobedio. Mislim smo ili protiv Avalade ili, ili tako, ili Napetka iz Kruševca. ne mogu, neko je bio u Beogradu. Dakle, ovo je jedna od, taj, taj, Final Four je jedna od posljednjih utakmica. Ja mislim da je došla kao proizvod svega što sam uložio u, u karijeri. Ne zato što sam, ja sam odigrao tu utakmicu odlično, malte ne bez promašaja, ali sve se to skupilo u taj moment i, i, i ja tako to doživljam. Kao jedno veliko hvala za sve što sam ja dao košarci i što je ona dala meni i to se samo ovaj na kraju na kraju uh, završilo na taj način. Naravno, bio sam presćen, dan dana sam ponosan na to i uopšte na celu karijeru, ali nije bilo lako, bile mnogo padova, ko misli da ih nema, greši, bilo je, bila je ta povreda koja me odvojila od Atlante, nisam dramio nad tim i mislio gde sad ide moj život i moja karijera, sve se nekako složilo, već sledeće godine osvojena titula, Uh, još dve posle toga, u tri zemlje druge još po jedna, prema tome sve nekako leglo na svoje, vrlo sam ponosan na to, a kažem, mnogi igrači koji dožive tako nešto i budu skranjuti sa spiska, mogu biti da, da ih, ja i svoje generacije imenujem bar 5-6 koji su potpuno, potpuno pogrešno usmerili svoju karijeru iz nekog besa, iz neke ljutnje, jer nisu davali sve od sebe i mislili su da zaslužuju nešto više od onoga što im pripada. I dan danas ima takvih, ljudi koji misle da u ovim godinama im pripada nešto, srećite ih. Verovatno ste neki sreli, s nekima i pričali, videli da je to jedan onako čudan, čudan, čudna vizija života, ali šta je tu, je to se dešava i, i zato treba čitate i da malo gledate filmove i da slušate muziku i da širite vidike i, i tako, eto, žive rane za početak slobodno. Ovaj, ako, se na žabljaku. Rado bih nekom dao da počita, ali <laughs> tek, tek, na leto kad budem otišao. Imaš pitanje baš vezano za karijeru. Vuk Grvić pita koliko si dnevno trenirao pre nego što si postao profesionalac? A, pitali smo već ljudi da pričamo o svojoj karijeri. Ja sam mislio da je to već ispričano, ali očigledno nije. Uvijek vjerojatno ima ljudi koji to nigde nisu zakačili. I nedavno sam spomenuo da sam počeo sa 17 i po godina i tu je bio nastao šok. Ja sam mislio da to nešto neka opšte poznata činjenica o meni. 88. godina, 17 godina sam imao, kada sam se odlučio da pređem, ne ukažem direktno sa futbala, već futbal nisam trenirao 2-3 godine, ali sam vegrao fenomenalno i prešao sam samo zato što sam u trećoj godini srednji škola, nastupajući za jednu izuzetnu školu, u svakom smislu i dan danas, a tada sigurno jednu od organizacijalno najboljih, peta Beogradska je u pitanju. A, samo da, da objasnim način funkcionisanja pete Beogradske, što se sporta tiče, koliko su pridavali važnosti. Pokojni Čakarević je bio tu, čovek koji je spremao Ljubeka i Nišovića za njihovu, njihove medalje u Los Angelesu 84. Jedna neviđena faca, neviđen lik, Uh, bio inicijator svih tih aktivnosti. Ovako je počinjala školska godina u Petoj Beogradskoj. Prvo imaš sedam dana da shvatiš gde se nalazi učenica. Znači da naučiš gde su stepenice, gde je lift, de nema lift, kakav lift, sad ima lift, sad nije bio. Gde je zbornica, gde I druga nedelja počinje futbol, muški. Iz futbala muškog se ide u ženski rukomet. Iz ženskog rukometa sledeće nedelje se ide u muški rukomet. Ulazi se u salu tako što se igra ženska, ženska odbojka, muška odbojka, ženska košarka, muška košarka, gimnastika. Dolazi proleće, izlazi se na rukomet ženski, rukomet muški, futbal i kraj sezone. To je bukvalno od kad si ušao u školu svaka nedelja je neko takmičenje. Moraš da se prijaviš ili da budeš u ekipi ili te detalje, serviranje u odbojci i primanje u odbojci da radiš na, na času fizičkog, da bi položio. Dakle, toliko sporta, gde da naravno mi muškarci da učestuju u svakom sportu, pa to je... Normalno. To je bilo normalno, pa hvala Bogu. Tako da, e, o, o, e, kada, sam, kada, kada sam ušao u petu u Beogradsku, te nisam još trenirao košarku, druga godina je bila skandalozna, izgubili smo 2-1, 2-1 u košarci smo izgubili. Ne ovo ti objasniti mislim, nismo znali ja šutnemo na koš, nismo znali uopšte o čemu se radi. Nismo tapkali, nismo ništa radili. Kada izgubiš 2-1, znaš da je to bilo grozomorno. E, u trećoj godini sam igrao za ekipu škole. I to je u stvari taj preokret u životu koji se desi na eto takav banalan način. Strahovit igrač. zaboravio sam mu ime. Preziva se Guberinić. Sreo sam ga u Ikeji pre par godina. Stao ispred mene čovek i gledam i ne mogu da vratim sliku i on se kaže nadimak i odušim se što ga vidim. On nas je predvodio čovek je znao da sakrije loptu u pravom smislu reči. Igrao je za IMT, sećaju ga se te generacije, i jedini igrač iz naše škole kojeg je poznavao čovek koji deli medalje. A ko deli medalje? Dule Vujošić. Dule Vujošić kao trener Partizana je došao da podeli medalje. I mi osvajamo srebrnu medalju, gubimo od 14. koja je bila izvetno jaka, petorka, petorka Partizana, Zvezda i Radničkog igrala za 14. A mi imamo samo Gubera i mene Indijanca koji su trenirao u kraju i dodala medalja Guber prima medalju, priča sa Duletom, koja drugi dobija medalju, ja sam treći i on mi stavi medalju i kaže bravo mali. I ja utrčim kući odanđe iz vojne gimnazije i kažem tata. Oj Dule rekao bravo mali. Ja moram da probam negde. I ja sam kupiš u OK Beograd. 90. godine smo osvojili prvenstvo Srbije. 90. godine sam potpisao prvi ugur. Dakle to i to je manje od godinu i nešto treniranja jednostavno želja da se dokažeš i ono što, što, što me naravno pratila sreća, neverovatan sklop mamaka. Obično se desi da kad neko tako dođe da te jako teško prihvate. To je bilo na jedan. Dakle, prosto OKH Beograd se, uh, godište 71. pa i 70. ti stariji juniori uh, prosto neverovatno kakav prijem, kakvo osjećanje. Ne mogu ja da pričam o velikim imenima košarkaškim da su prošli kroz OKB, Beograd. Bili smo jako kompaktna juniorska ekipa. Otuda mi je svo to iskustvo da ne prolazi deset igrača u prvi tim, nego jedan, dva. A ono što mogu sa ponosom da kažem da Igor Kokoškov bio moj saigrač i da smo eto, to prvenstvo u Kraljevu, 94-87 pobedili Kraljevo, pamtim ga kao danas, iz više razloga. Jedan je taj što je rezultat, drugi što je prišao, ja bi se zaklada bio Kime Bogojević koji mi je rekao, mali, odakle si ti izašao sve čestitke, zato što sam, znam da nećete verovati, a ja dokaza nema, postigao 42 poena bez promaša. Nisam promašio ni jednom utakmici. Dao sam jednu trojku, 15 slobodnih bacanja i sve ostalo na desni ulaz. I to niko nije zaustalio. Ne čak ni duga dvojka, samo na ulaz. Čuvao me Miljan Goljević. Možda se sećate te utakmice e posle igrač Partizana i jedna dobra karijera u Sloveniji, ali tako sam počeo da igram i e, potpisao bio srećno sam potpisao prvi prvi komad praznog parčeta papira, a to je ugovor sa OKK Beogradom za koji dobiješ ništa, a rok važi važnosti 4 godine. I to ti je sva sreća koju si imao tih 90-ih. Na našu sreću svih nas koji smo se bavili košarkom 93. godine prvi novac ulazi u košarku. Ili je možda to 93. I to je ekipa borca Borovice. Ruma Borovice, tako nešto. Strahovi, strahovita ekipa koja je igra finale protiv Partizana. Mislim da su imali najbolje ugovore. Kasnije dolazi BFC sa dobrim ugovorima. Onda počinje malo da se širi to po zemlji i taj, taj, taj period 90. i 90. 4. 2000 druga je onako prilično plodonosna, mislim da je to bio najbolji, najbolji onako zamah tog nekog, ajde da kažem, profesionalizma, da si ti u deseta klubova u Srbiji mogao komotno da živiš. Ja sam ubeđen, nekom je čak ispričao iz Leskovca da je Žuća Mitić od nekih para od ugovora kupio stan u Leskovcu. I sad pazi, s razmerno sa primanjima da, on je kupio stan u Leskovcu i živi u Leskovcu, možda nije mogao da kupi stan u Beogradu, ali bilo je dovoljno novca da si mogao da osmisliš život, to hoću da kažem i eto, vuče, sedamnest i po godina sam imao kad sam potpisao tu neku pristupnicu, tako da je moja karijera trajala svega 17 godina i bio je jedan smešan moment u budućnosti kada sam imao 31 godinu, žare čabarka po tom trenutku da 22 ili 23, 23, dakle 8 godina. Ja mislim da je razlik između nas. Ja ga gledam, onako izlazimo sa terena i kažem, Žare, koliko ti treniraš? On kaže, 17 godina. Znači, on je već u tom trenutku, ili je on od šeste godine, uzeo da pika loptu, a ja tek 11 godina kasnije. Tako da tim pre nekako mislim da moja karijera spada u pomalo misterioznu, zato što jedini igrači za koje znam da su počeli kasnije od mene su centri. Od bekova apsolutno niko nije počeo u kasnijem uzrastu. Centar pa izrastao, pa naučio, pa je talentovan, pa je nekako lakše. Tako da eto, to je nešto čega se ja rado setim i, i ponosan sam na to. Imamo jedno, jedno pitanje koje je off topic, ali važno, Stevo pita da li može neko da mu kaže koliko se dugo čeka kada se nešto poruče sa šopa. Kaže da čeka majicu jedno oko čeka, 10 dana. Čeka, i više. I više? Stevo, samo, ne, sve, apsolutno sve. Od danas je Velja doneo posljedne dve stvari koje su poručene juče. Dakle, one se naprave odmah. Stvarno, hoću da pojasnim. Ja samo nemam vremena da se pozabavim tim. Inače, svi dresovi su naslagani kod mene, svi beli, svi crveni, odvojeni, sve je spremno, samo da pošaljem. Potrudit ću se kroz Beograd da, da onako bude delivery sistem, jer nekako mi prija da se upoznam s ljudima, ovaj, a za ove, za ove obećavam da ću, da ću ne mogu kažem sutra, jer sutra petak opet ima ozbiljnih obaveza na poslu, ali u najskorijem periodu šaljem prvo ću poslati sve što nije u Beogradu. Eto, obećavam da ću to uraditi u najskorije vreme. Stevo, dakle si ti, Stevo? Steo, piši tamo. Piši Steo. Uh, kaže Željko Đorđević da bih hteo da zna koji je Kuzmin najbolji igrač kojeg je gledao. Kojeg sam gledao? Da. Uživo. Znaš šta, bilo je tu, bilo je, mislim, ta, te godine, te, te moje tri godine Euroligije je nešto spektakularno. Ajde, ajde ako treba pričamo o nekim naj, najdaljim dometima, ne mogu da kažem da je Poga Sol ostavio utisak na mene u direktnom duelu, ali se videlo da je dečko rođen za košarku. Ni on sad igrao na tom nivou, ali pogledaj dokle je došao i šta. Je. On je njegova karijera počinje tada kada mi igramo Euroligu. Obožao sam da gledam Kartona Myers. Dakle, on je jedan od igrača koji je ali znaš šta mi je ostalo u sećanju. U sećanju mi je ostao jedan susret koji je bio specifičan pošto se već nazirao malo raspad države i svega toga. Mislim da je 90. godina u Pioniru prijateljska utakmica Jugoslavija Italija udario je grom, dal u pionir, dal pored, nestalo je struje na neko vreme, toga se sećam. Ako neko se seća godine, ali mislim da je 90. Italija sa Rikardom Pitisom i onim nenormalno jakim timom, a ovde sve što hoda. I Rađa, i Kukoć, i Paspalj. Da li je to bilo nešto u slopu onih 90. -ih? Rađa se povredio pa nije otišao na svetsko prvenstvo. Ja mislim da je u tom nekom momentu. Ja kad sam imao Divca Jovanovića, prvo znaš, shvatiš da je Zoki Jovanović ogroman čovek. I on stoji i priča s drivice, divac više od tri cm. ono satiš koliki je divac, onako u onako naponu snage i pa čak gledaš, a Ricardo Pitis isto izgledao kao Apolon, dakle i oni su imali strahovitu ekipu. I to je možda jedna od najluđih, najjačih utakmica po imence, jer ta jugoslovenska reprezentacija je bila dream team, Dream Team da, apsolutno. Tako da, eto, to su, to su ljudi koje sam imao prilike da gledam, ovi što sam igrao, pa eto, pogledaj, doslovce pogledaj sve timove koji su igrali od 1999. do 2001 do 2002. Plus minus, tu ima sad negde da ćeš naletiti na nekoga kao što sam naletao na kudeljina na, na Final Four-u uh, Euro, Euro Challenge kupa. Ali ovaj, to je to je bio krem, krem uh, Eurolige, Karnišovas je bio majestralni igrač, Ereros je bio majestralni igrač. Uh, igrali smo u jednu prijateljsku utakmicu kad sam bio u Beobanci, Fasulas, došao je Duda Jukovic sa Olimpijakosom. E, igraš protiv Fasulasa, čoveče. Mislim, nisam mogao da sanjam da ću igrati protiv njega. Da li je Ford već bio tu? Možda i nije, ne usetim, Mislim da je, da, je, da je bila nešto pomešana ekipa, pa je bio i Tomić i Tarleć. Bilo je tu mnogo, mnogo ozbiljno dobrih igrača. Imao sam neke duele direktno sa ovima. Uh, uživao sam u tri utakmice protiv Panatanikosa, 2-1 za Panatanikos, minus 3 u, ili minus 5 u Grčkoj, pa onda nekih 14 za nas u Podgorici, pa onda ne, mislim da je 7 ili 9 razlike na kraju, ali e, imao sam prilike da sa bodirogom relativno skoro, pre dve godine, da prvi put e, popričamo na tu temu kako su oni nas doživljavali. I onda mi oni pričaju svoje vizure da kaže, toliko je bilo nekih uspona i padova kod njih. Prošle godine su imali svip I onda, ne, oni su, oni su bili prvi u grupi i počišćeni su u četvrt finalu. I kaže, nismo sebi to dozvolili ali ćemo na budućnost, kaže, mi vas znamo i imali su ozbiljno respekt. I onda ti to onako još lepše znaš. Ipak to su neki igrači koji su Dakle, malo vrkonski, ne, ne igraš, da, malo nedodirljiv. Vrhunski igraš kada komplement. Da, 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 to znači. Odmah skače samo u pozdanje. Radovan Stojanović pita, nakon gostovanja u emisiji Oko, ako Partizan i Zvezda budu stalni učesnici Euroligi, uz ono što Luka potencira, da li je onda bolje da se izađe iz ABA i igra samo Srpska Liga? Da, pitanje je kakva je sudbina ABA Lige zbog svega što se dešava. ja ne volim da nešto se gasi da bi se ugasilo, nego samo se vide koje su, koje su, koje su, koje su, u kom pravcu se ide ne ide u prilog ABA ligi ovo sve što se dešavalo, zato što ovaj, m, ograđujem se, ne želim da mislim da je neko bilo šta nameštao ili ne namještao, samo mi je malo ružno i bez veze. I onda shvatiš da je tu bilo da je tu bilo baš utakmica, baš utakmica MZT-a proti dva hrvatska kluba, a, a Hrvati e, godinama žele da izađu iz ABA Lige, nezadovoljni svojim statusom, ja sad ne razumijem potpuno razumijem sa aspekta kako se finansira klub u Hrvatskoj da nije isto kao kako se finansira klub u Srbiji, ali to je neka realnost, to je tako. Može na argumentima da se, da se priča i da se kaže e, ajde da pravimo ABA ligu, ali da je salary cap XY milion. Pa ti napravi ekipu za 3 miliona, toliko imaš prava, a ovo što igraš Euro ligu, koristi ih za Evroligu. Ajmo nešto konstruktivno, a ne mi oćemo, mi nećemo, mi izlazimo, mi ne izlazimo i tako dalje. Ne znam koja je budućnost, Ja žalim što mislim da bi da bi srpska liga mogla da se digne. Evo, ovim što sam pričao o o tom Zlatiboru koji pravi uspeh u je, jednoj atmosferi koja vlada u tom timu o Spartaku koji se pojavio. Prema tome to su neke stvari koje se lako eto leko pričao o subotici prošle je Jel' neko rekao bit će ovde nešto? Nije. Znači da se to malo pogurati, naravno da su financije nešto najbitnije, ali ako gledam utakmice, kvalitet utakmica E, ove godine u ABA ligi ne vidim da bi tu baš bilo mnogo problema i da, da mogu da gledam i utakmicu između Spartaka koji bi naravno samim tim što igra i drugu, više nivo takmičenja imao još kvalitetnije igrače. Koliko kvalitetnije ne znam, ali sigurno bi bili jači tim od ovog sada. Prema tome ja bih uživao u tome da gledam i da se vratimo u te dvorane i ja bih rekao Luki idemo i mi da onda snijemo tamo iz onih dvorana. Bilo bi interesantno zabeležiti tako neke stvari, tako da volao bi da se to desi Pitaju te koji je igrač koga si najteže čuvao u direktnom duelu. O, kod nas je bio Brkić. I imamo pitanje da li možeš malo da pričaš o Harisu Brkiću. Iskreno to bi ja volio. Znači da če... neko, je, neko je pred, predpostavio da je Brkić, možda. Ne znam. E, pričao sam mnogo o njemu i šta mi se, šta mi se dopada što ne, nemam opšte rezervu neku da pričam o tome a onda mi bude krivo što sam vidio par nekih glupovih fotografija na Instagramu kako ja pričam o Kampacu. Ja zaista pričam sa onako ushićenjem zato što mislim da to je jedan od najboljih igrača. Baš kao što mislim za Brku, ali niko od tih istih ljudi mi ne kaže kad pričamo o Brki, ne kaže vidi ga priča o Brki. Nije zato što je legend. Ne, samo zato, nego nije u redu. Prosto pričam sa aspekta košarke, pričam o nekom ko, ko te fascinira svojom igrom. Tako je bio Brkić i zaista to ta ta privilegija tih godinu dana u direktnim duelima na treningu. To je za mene bilo neprocenjivo. Ja ne mogu da vam objasnim koliko je lakše bilo čuvati. Evo sad poređenja radi. E, možda glupo zvuči, pričam o jednom od najboljih strelaca, ali e, ima, ima statistika koja može lako da se nađe. Budućnost FS, direktno čuvam Kutlaja, posle svega što sam morao da prođem sa Brkom, Kutlaj završava na 0 po ena na polu vremenu. Uopšte nije problem, jer on nema tu imaginaciju, on ima strahovi čut, a on nema tu kretnju, on nema tu probojnost, on nema taj dugi korak, on nema tu snagu, nema ništa što ima ovaj. Tako da ja i dalje tvrdim da je jedan od ljudi s kojima stvarno je bilo teško izaći na kraj bio on. E, u, u, imao je apsolutno i levi, i desni, i naskok, i, i šut, i apsolutno sve. Tako da e, meni je žao što je uopšte otišao iz Podgorice, nikad mi nije ostalo jasno zašto je otišao, zašto se vratio u Partizan. E, bio sam vjerojatno jedan od redkih koji su duševio kada je čuo da je Brkić potpisao, a meni je nekako bilo potpuno Razumno da igram u što jačem timu, tu je već bio Šćepanović, sad zamisli ti kao imaš Brkić, Šćepanović, Kuzmanović, a na playmakerima Deo Radonjić, Gašo Pajević, a još imaš Vulja koji je bio onako prirodni šuter, pa šta ćeš, pa šta, zar nije lepo igrati u tom ekipi? Bilo je lepo i gledati to, da ti pa kažem. Ja, ja sam da, bio klinac tada, završavao sam osnovnu školu. To, ja mislim da je bilo tako. I onda naravno imaš izazove. Vesa Petrović je bio u FMP-u, Uh, govorim o mojoj pozici, Bole Bošković igrao za Radički, pa je pošao posle, posle prešao FNP, dvojac u Partizanu, Berić Brkić, jedno nadigravanje, jedno, jedno, želja da zaustaviš nekoga. Imali su svi svoje kvalitete, daleko od toga da nisu. Ali, da ne misli neko, onako, da ne želim nikogu da uvredim, svako imao svoj neki kvalitet, ali ovo je bio izazov. Ovo je bio izazov koji sam ja onako, znaš kako, s jedne strane ti je olakšanje, ne moraš da ga čuvaš na utakmicama. A s druge strane, znaš da u pet na pet hoćeš da nametniš da budeš u petorci ili da igraš, pa moraš da ga prođeš. A mi smo vrlo redko bili zajedno u petorci. Vrlo redko. Tako da je uvek bilo jedan proti drugog. Kaljenje protiv najboljih. I zaista, zaista. Sve, sve te lepe uspomene i, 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 žal kada se to desilo. Ja onako i dan danas kad zamislim tu budućnost, uvek je zamišljam s njim. I, i, i nekako ti kako bih ti rekao, kad dođe utakmica, sve ti je lakše. Znaš, prosto ovde si se, ovde si se u dana u nekih četiri trening duela, pf, ti, si, ti si sa vladu šta god hoćeš. Tako da je, o, o, zaista imam tu neku, neku, neku potrebu da kažem kakav je bio, da ga se sećamo i dalje, jer taj ukršteni dvokorak, taj, ta, ta snaga u koraku, nije svako i žao mi je što, što, nije, što nije imao bolji tretman, a mislim da nije imao dovoljno dobar tretman u tom periodu. Iz kojih razloga ne želim da ulazim, samo mi je prosto bilo neshvatljivo da za Harisa nema mesta u reprezentaciji. To da. Imaš pitanje kako ti se svidio život u Podgorici i da li je to najlepši period tvoje karijere? Ne, najlepši period moje karijere je buduć, ove, ovaj budućnost. ne, najlepši. Novi sad. Novi sad, stvaranje novog tima, svi poletni, svi anonimni, Muta Nikolić nije slovio za trenerčinu. Muta Nikolić isto probijao. Sklopio nas, neka vizija mu se ukazala. Zatičem Kusmuka, Šeleta Vučurovića, Zorana Markovića, Nikolu Glišovića koji potpisuje iste godine. Odjednom tu dolazi Milenko Topić koji znamo onako iz profi kolora, ali on je imao potpuno drugačiju ulogu. Na početku priprema dovodimo Topalovića kojeg sam video sa 18 godina i pitao se ko je ovaj klinac, a on je ironija, mlađi od mene. Ljudi su mislili da on od mene stariji. Topalović, 72. godišnja. I kad se to sklopilo, samo je trebalo reći ej, vi momci možete raditi šta god hoćete. I stvarno smo tako igrali. Mi smo bili ozbiljno dobar tim, sa ozbiljno dobrom hemijom, sa ozbiljno velikim poštovanjem i Novi Sad je bio mesto za uživanje. Dakle, tri puta manje saobraće nego u Beogradu, sve završavaš u pet minuta. Nije to Novi Sad danas. Danas su uh. Novi Sad, ozbiljan haos Gungula, Uh, ali ne mogu da da razlikujem te tri godine zato što jedinu predrasudu koju sam imao prema Podgorici je to bilo stalno naše Uvijek smo bili na Ivici tuče sa sa igračima budućnosti. Znači ni jedna utakmica nije prošla. Čak smo se i tukli u Novom Sadu. Ovaj i onda mi je to bilo kao sad ja kao idem dole. Međutim kad je napravljena ekipa koja je napravljena, kada sam video gde idem, kada sam shvatio da sam da smo samo Saša ja, Ivanović i ja nismo bili na širen spisku reprezentacije, znači no, malo ti onako Neko bi razmislio da li ide tamo meni je to bilo nekako okej okay potez. I dolazim i dok putujem, a putovao sam 1. juna 99. što će reći idemo ko zna kojim putem, jer su mahom pogađani putevi i još uvek je na snazi bombardovanje i mi idemo u neki cik zore, nemaš pojma šta će se desiti, trajalo je 10 11 sati. Ne znam, stvarno ne znam kojim putem smo išli, nisam prepoznao krajolik. I kad sam stigao dole, onako sam u putu razmišljao, ok, samo zamisli da je Podgorica jedan deo Beograda u kojem se krećeš. Naprimer, Dorčol, malo Knez Mihajlove, stvarno kuda sam se kretao. I, I nemoj da razmišljaš o veličini, jer je mali. Podgorica je sada Velegrad u ono što je bio 99. I na to sam se privikao. Kao da sam u nekom svom kraju, da znam ljude, da srećem ljude, da su to isti ljudi, da u kafiću uvek nađeš iste face, ali to ti onako u jednom trenutku počne da prije. Šta je dobra stvar u Podgorici? U Podgorici je dobra stvar Ako nisi neki mangup, ako nisi neki drkađija, ako nisi neko ko parkira na pešačkom, ako nisi neko ko se penje na trotoar, ako nisi neko ko pravi bilo kakvo sranje, nemaš nikakav problem. I još ako dobro igraš, a mene su volili zbog onog što sam davao na terenu, kako bih ti rekao, ja dan danas kada im u Podgoricu, ja mogu da nađem ljude koji se seće tog vremena i da, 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 uživam u tim pričama, zato što mislim da smo obeležili jednu ozbiljno dobru epohu i ne želim da zvučim neskromno, ali mislim da je to jedan od najjačih timova napravljen, s obzirom da pričamo o samo domaćim igračima, jedno, jedno vreme koje više ne postoji, od jugoplastike. Ako neko ima neki drugi primjer, nek me razuveri, nemam ništa protiv, ali mislim da je ta budućnost bila, sad ne bi mogo, da, možda, čak ona budućnost 2000. godine, jer na tu postojeću odlaze, odlazi uh, Vlado i odlazi Bulatović i Saša Ivanović. A na početku se zonalazi Brkić, ali dolaze Rakočević, Milović, Čabarkapa i Pavlović. Pazi kako se nameštaš, odme ide pitanje. Ime prezime kaže, kakav je otisak bio kad si se prvi put susreo sa Igorom Rakočević? U Zvezdi. Mi a tad sam... je bio prvi put. Da da da, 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 u Zvezdi, do... u Zvezdi je bio. Ne, ne, Igor, ja smo se znali, ali bili smo na ratnoj nozi. Aha. Iz nekog razloga, o, ne znam šta je on video u meni, uh, ne bi ispričao nešto, zvali smo ga da bude gost, nije mogao da dođe, voleo bi da on ispriča tu anegdotu, pošto je meni ostala upečatljiva, ali ne znam da li bi mu bilo prijatno, vrlo je lepa, ovaj, ali kažem, da li bi on to zadržao za sebe, u svakom slučaju, taj, bio je turbulentan odnos, ali u toj budućnosti mi smo našli, na, našli onako jedan uzajavni respekt i u krajnom slučaju ja sam se vrlo izanadio, a to je upravo posljedica tog našeg odnosa kad je on postao podpredsednik Saveza i kada je posle dva meseca pozvao mene, nisam sanjao, niti smo mi bili u nekom kontaktu, niti bilo šta, kaže, treba mi čovek od poverenja i ja sam onda znao da sve to što smo prošli, da smo ipak prošli u jednom dobrom maniru, da je, da je shvatio da ja sve što sam radio, radio sam onako najiskrenije i da, da, da on ne ulazi u neke sukobe koji ne postoje. Ja njemu nisam bio konkurencija i pokušao sam da mu objasnim da razlika u godinama između mene i njega je velika da bi mi bili konkurenti. I rekao sam, ti ćeš biti jedan od najboljih gde god budeš igrao. Ja sam samo jedan igrač koji je dostigao neki svoj maksimum. Ja, samo možda naučiš nešto od mene, ako možeš, nešto, valjda imam nešto što znam. I da malo naučiš kako da poštuješ te ljude koji su oko tebe. I to je bio neki, neki taj, taj, taj put koji mislim da je on gradio. E, mislim da smo mu pomogli i Topić, i Topalović, i ja u Zvezdi, jer smo bili onako stari Benčić, e, Popović takođe, dolađe u budućnost opet ozbiljno ozbiljna ekipa igrača koji nisu naklonjeni tome da budu u nekom konfliktu sa Rakočevićem već naprotiv da izvučemo iz njega najbolje jer svima odgovara kad on igra dobro tako da gledati njega u nekim njegovim najboljim utakmicama je takođe bilo spektakularno i iznad iznad vremena u kojem se igrala košarka za nijansu drugačije imaš pitanja dosta samo da znaš evo treći put ja još kut. jedno odgovaram idem moram da idem. Ne, da, žao mi kaže Miksa Piti Kuzmu škola šuta borac Čačak tri najbolja šutera iz Čačka da nam broji. Pa čekaj, Mišović je jedan i da ona legendarna priča kad je Kića postao broj 1 u Evropi a Mišović kaže kaže vidi kaže broj 1 u Evropi, broj uh, jedan u Evropi a drugi u Čačku. A ko je treći? Ko mi je treći? Treći mi je. Znaš ko je meni treća ruka? Uh, Šušić Mihajlo Šušić. Ako ako on pamti njega. O, on je bio trojka, kako je prim i pali. On je bio meni bio strahovi šuter. Dejan Mijatović, trener borca, je bio paklen igrač. Njih, Njeg, njega, njega pamtim iz, iz Čačka jer su igrali ozbiljno dobro i oni su godinama igrali u Čačku, ovaj, jedan i drugi. Ne znam ko bio šuter, vjerojatno ima još neki stari kojeg, kojeg ne mogu da setim, ali Radmilo Mišović i Kića su dva ovaj, najbolja, najbolja šutera. Žoc je takođe iz Čačka, ali ipak je svoje utakmice eh, najbolje odigravao i nije bio, sad on kao klasičan šuter, nije on bio neki kožgeter koliko je bio inteligentan igrač i, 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 i sa, sa Saletom Đorđevićem pravio tu jednu ravnotežu opet u jednoj razlici u godinama i u jednom iskustvu jer je on doneo iskustvo, a Sale ga tada nije imao. Sale tu se pravi veliki preokret tom trojkom koja je usrećila sve, ali on je drugi igrač mesec dana kasnije nego do tog momenta. I moje pitanje je Marko Vlahović, pozdrav za Vlahovića, gaže daj da čumemo Kuzmo, otkud televizija, otkud komentarisanje. A, to je lepa priča. I mislim da sam iz ispričao kad smo gostovali Mića Berić, Aleksandar Trifunović i ja kod Miklje, Igora Miklje u njegovom podcastu. I uh, zaista tad sam izjavio nešto uh, da je u stvari glavni pokretač cele te priče bio Trifa. Trifa je radio kao sportski uh, uh, stručni konsultant na utakmicama. I ja sam to pratio i gledao šta on priča. I nazvao me jedan dan i rekao, šta li sad Trifi, nismo Trifa ja baš bliski drugari, ali rekao, šta li mu treba, im propušten poziv, imao sam broj, naravno. Ajde, popimo kafu, popijemo. I on u stvari predloži, jer je rekao direktoru, uredniku, e, ja ću naći posao trenerski, ostaće ti praznina ovde, daj da imamo nekoga. I on kaže, slušao sam Kuzmu za B92, je u nekom momentu rekao, nešto su me uvatili na te, pored terena, Bošković, naš kolega, Uvatio me ja nešto ispričam, kažu, spasu si me, popunili smo u minutažu i ovo je to valjda video i on predložio i Nemanja me pozvao i eto tako je to krenulo. Potpuno onako, nevjerovatno nisam sebe video u ovome. A, mnogo saveta gostiju koji su bili, Žule koji je bio prošli put, on je najonako konkretnije savete. Žule nam je kum svima. <laughs> imao najkonkretnije savete, nemoj, nemoj prvo ovo nego ovo, ti kao misliš ma ja znam, onda shvatiš koliko je to lakše, ali sam naletao na čoveka u dubbingu Paja, Paja. Paja koji je apsolutni majstor i ovaj, toliko smo se uh, zbližili. Ja sam pravio sve one klipove koji su išli minut i po dva dužine. Uh, ja prosto kad uđem u studio, Paja se ozari jer, jer, jer kreće, kreće zabava. I onda sečemo i pravimo tekst po tome. Ustavljamo napišem prvo tekst pa onda sečemo snimke. To je onako bilo jedno zadovoljstvo. Od nekih 45 minuta sa prvih snimaka do 10 do 12 minuta na kraju. Znači toliko smo ubrzali proces da je to bilo savršeno. Ja uđem u kabinu, pročitam, on i seče, ma milina. Tako da, stvarno je to bio jedan period gde, gde je baš bilo zabavno. I onda mi se sve nekako dopalo, a valjda ste primetili da mogu pričam bez prestanka, tako da m, jedina stvar koju ja nikada nisam primećivao su bile kamere. Dakle, kad god sam davao neki intervju, nikad nije bilo, sad ja imam neki strah kako izgledam na televiziji, potpuno mi je svejedno kako izgledam, strah od kamere nije bio i, i eto, to je, to je u stvari taj neki recept znam mnogo svojih saigrača koji nisu mali daju izjavu jer se potpuno blokiraju. Ne da ne smaju, nego potpuno se blokira čovjek, ne znam o čemu razmišlja, ali imaš i komentatora koji imaju problem, koji su, kad su iza kamere, fantastični, kad se pojavi kamera, potpuna blokada. Kako to i zašto, ne znam. Ja eto to nisam imao, dopalo se ljudima sa sport kluba i evo već devet godina. Leti, da. Ovde pominju Radošević, Miroslava Radoševića. O, Mire je bio opasan, opasan A, pa da, bre, Mire je iz Čačka, o Bože, pa naravno da. E, ja nisam da ne... znao da, je iz Čačka. Ma, de, pa Mire je dao te godine 52 partizanu, 46 zvezde ili obratno. To je bilo nešto nestvarno. Lepo je bilo gledati vas sve. Ja sam trenirao košarku tad u Radničkom i gleda me kao ovo vidi ove, Je, bili vidi smo, bili majstra. smo, bilo je, bilo je mnogo dobrih igrača širom, širom Srbije. Ne samo kod nas, dakle, ne samo u budućnosti, dakle, bilo je tu i stvarno smo, ono, moram da ponovim, sa velikim respektom išli na svaku utakmicu. Znači, od nas 12, ajde da kažemo da je možda dvojica mogu da nešto kažu malako ćemo. Ali stvarno smo išli onako kao mašina, da pokažemo ko smo, šta smo, da odradimo sve to što treba, jer to su utakmice da vežbaš. Ti igraš Evroligu kad dođe taj koji sve zna, pa ne možeš pored njega da vežbaš. Mora vežbaš ovde da viš koliko možeš da stigneš, koliko kasniš, koliko nešto funkcioniše. Imao sam stvarno tu veliku čast i privilegiju da igram sa van serijskim igračima od Beočina, preko Zvezde, preko Beobanke, da su i školovani igrači bili do budućnosti, da su bili manje više svi reprezentativci, tako da to je jedan kvalitet gde ti rastiš. Hteo, ne hteo ti rasteš jer prosto da bi igrao moraš da uradiš nešto što se od tebe traži. Darko Rusu je bio izuzetan trener, Muta Nikolić u svoje vreme, izuzetan trener, Boša Tanjević je donao nešto novo, meni je žao što je došao na pola sezone pa se nismo poznavali, pa je faktički upoznavanje trajalo dok pa je on već otišao. Tako da su to onako bili momenti kada, Duda Juković imao sam 7 dana, 5 dana kod njega, ja nikad neću zaboraviti i to sam dao jednom, u jednom intervju na N1, ja mislim da je bilo kada je Duda preminuo, pa su pitali uticaj, i sad lako je da pričaš o uticaju na dude na reprezentativca bili su godinama zajedno ali ja nisam bio reprezentativac i kaže kakav je uticaj kakav je utisak i uticaj ostavio na mene Ja neću nikad zaboraviti trening OKK Beograda, dolazi Duda da nam malo pomogne, mi smo nešto u krizi, neka pauza je bila, on u trenerci, sad on malo nadzire trening. I ovaj, ja u odbrani skočim, skinem loptu i kako sam potrčao, ostane čovjek moj za mene. I ja pap, jedan korak, drugi, vidim nikome ne napada, a sad valja, pošto je Duda tu, svi stisli svoje, znaš, samo se pravi onako rup. Ja tap, tap, ali ne jurim, nego shvatam da mi se otvara prostor do koša. Ja, ne, za, ne zato što sam ja teo to, nego zato što prosto ništa pametnije nije bilo, prosto otvorio mi se prostor, tapa, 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 lagano položim. I sad kako sam položio, kao da si uradio neku veliku stvar, malo se naduvam, znaš, da ja trčim pored Dude, A on kaže, Kuzmanoviću, u pruku je rekao, Kuzmanović, ja sam ne svestio. Otkud, nisam sanjao da, da mi zna prezime. Ej, to je 91. To je 92. godina. Dakle, ja sam tek u, možda treća. Kuzmanoviću, pa nećeš ovde da budeš takav igrač, trčiš od koša do koša da položiš. To je bilo zabranjeno u to vreme to kad uradiš, samo te isprovedu na klupu, jer nije bila takva košarka. Teo to mora pas, uvek je bila filozofija, pas je brži od lopt, od, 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 trčanja, no. ide prvo lopta. Tako da to ne daj Bože da si uradio, letiš napolje. Sad je to sve se promenilo i gleda se drugačije, ali jao ja po tonu, ej, znam i sad šta sam uradio, a pritom nisam imao bolji izbor. Ne znam šta bi mogao da uradio, jer sad čekam ovog mog da dođe pa da stane ispred mene. I to mi je ostalo u sećanju i ja mislim da nikada nisam se zatrčao od koša do koša. Ne mogu da garantujem, Možda se desio takav neki splet okolnosti da baš bude takva rupa otvorena, ali mislim da nikada nisam uzao loptu iz svog reketa i otrčao do koša. Jer je bilo toliko lepših, jednostavnijih načina da završiš. Prvo, sa igrače s kojima igraš. Topić. Kako god da trči, on te gleda. Kako god da trči, on te gleda. Oliver Popović. Pa on zna da se pozicionira i on gleda, on čeka tu loptu, ne bi li je što pre dobio. Željko Topalović koji je znao da nešto, on je bio malo ispred pojedinih centara. On je znao da otrči u reke da se zabije, što nemaju sadašnji centri, da stane kao stena i da se okrene i ti si u prednosti. I ako ga ugledaš sa, preko celog terena i baciš loptu, pa to lopta ide u ruke Znaš, to su bili klikeri kako da, kako da nadmudriš nekoga što pre, ne da ti sad igraš poziciju napad za što je neko rekao treba se igra. Tako da su to bile divne stvari i onda je mnogo jednostavnije podeliti loptu i uživati u nekoj tamo akciji koja se dešava. Prima tome, drugačija vremena, Ali kažem, imao sam i tu privilegiju da da radim sa možda najboljim. Žao mi je što nikad nisam bio pod nekom komandom Željka Obradovića iz prostog razloga što mislim da bi mu se dopao, što mislim da bi od mene mogao da tražiš doslovce šta želi, jer mislim da sam bio desna ruka pojedinih trenera. A, ali eto, nisam imao prilike, međutim, u susretu sa njim, u susretu sa pokojnim Ivkovićem, u susretu sa mnogim trenima, upravo sam osetio da su na neki način poštovali to kako ja igram. Ne, da li su me pretrano voleli ili smatrali da sam predobar ovako, onako, ali da su imali jedan onako, jednu finu, pristojnu, za mene onako, dovoljnu dozu poštovanja, mislim da da i, i Željka sam posljednji put sreo pred uh, Final Four prošle godine i onako su ispričali, on je vrlo ljubazan, nikad nije pravio razliku ko je gde igrao, ko šta kako, pošto smo mi svi ljudi iz košarke i, ovaj, i u Patri smo se susreli i možda moja najveća pobeda je bila pobeda Apolona iz Patre nad Panatanikosom u kupu, prva utakmica u kupu i mi eliminišamo, eliminišamo sa sve željkom iz kupa. To je bio šok za sistem, tako smo otvorili sezonu i onda, znaš, to negde pamtiš, to ti je negde onako ostane, ostane zapamćeno. Čak ne zbog nekog ličnog učinka, mada nas je bilo svega trojica koji smo imali e, dvostruki broj poena, ali čak ne zbog toga koliko zbog same pobede nad Panete Nikosom. Nije malo. Imaš pitanje e, nešto o Radivoj Koraću ako imaš zanimljivo? E, Nijam, nažalost, on je mnogo pre mog vremena. Ono što sam uspevao da gledam i što sam slušao Čikaranka Žeravica o njemu, kako je pričao i kako su ga ljudi doživljavali i kako je on izgledao i kako je skroman bio i kako je smešan na neki način bio, a koliko je bio ispred svog vremena, sve je bilo atipično kod njega. Prvo što je bio levoruk, drugo znao je da izmisli poen bukvalno iz bilo koje pozicije što je levorukim igračima nekako kao kao prirodnije nego des, de, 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 desnorukim. E, uh, Ono što sam gledao i ono što su ljudi pričali o njemu, kolika je to jedna gromada ljudska, bio uh, čovek koji je donosio prve ploče, koji je slušao muziku koja je dolazila sa zapada, koji je bio samo onako urban, onaj ćošak, umesto da bude još ukrašeniji u knez Mihajlovoj, to je njegov ćošak gde je on stajao, pa to treba bude bre, spomenik. Bre. Da, da svaki tamo kinez koji dođe zna da je dolazio, ne da čita nas ćirilici šta je bilo, mislim, otprilike tako, nego nekako neko zaboravimo te legende, a on je bio apsolutna legenda, jer uraditi ono što je on uradio u vremenu kada to nije bilo, da li su šveđani šveđani, potpuno svejedno, ali postiće on liko poena na jedan, na jedan, pre svega, nije on bio školovan igrač, on je bio samo jedan fantastično pokretan čovek koji, koji je bio gladan igre, gladan zabave, I strašno je to, pokojni Karanko mi je pričao to onako iz prve ruke, pošto ja mislim da je on išao u kolima iza njega kada se, kada je radio i Koreć zaživio nesreću i da su mu to najteži momenti u životu, tako da a, a mnogo mi je krivo bilo što je Kup izgubio njegov ime. Mislim to da je to velika nepravda. I drago mi je što je uzet domaći Kup, ali mi je potpuno neshvatljivo da se neko odreko naziva to Kup. Bukvalno. Traže mi da te pitam, da li si ispratio mladog Ognjana Stankovića iz Iguke? Nisam, nisam mogu da pratim. Nisam, nisam čak bio ni blizu televizora. Na žavljaku nema televizora. to je odmor. <laughs> Tamo smo u pećini jednoj uh, malo zagrebno. Dobro bro. su ti čizme. <laughs> On je čizme, ajde, si Kako je. Uh, mišljenje Kuzme o Lovre Runjiću i Balši Živanoviću iz Splita i Mornara. Čekaj, izvim, se čuo. Uh, Lovre Runjić i Balša Živanović iz Splita i Mornara, tvoje mišljenje o njima? Ma ne, ne, nisam ih mnogo gledao. Zaista, ja prvo nemam, nema arenu, pa onda gledam samo kad stignem neke utakmice gde igraju Zvezda ili Partizan, to sam pratio. Pa protiv koga igraju? Nisam, ne, nemam nikakav stav. O, nisam prosto bio u mogućnosti, jer spremajući se za podcaste i radeći Euroligu, to je već dovoljno veliki broj utakmica bio da ja ne znam kad bih uopšte mogao da pogledam neke druge, a volao bi, zaista bi volao, Nije, ja ne smatram spektakularnom utakmicom samo nešto što se igra u Euroligi, mislim da kvalitetnih momaka i dobrih poteza može da bude i u ovim nižim ligama, volao bi da sam imao više vremena, ali prosto i posao, i podcast, i, i sport klub, i sve što se radi, nema se dovoljno vremena, a utakmica je, složit ćeš se, nenormalan broj, tako da... Onda. Još NBA koji pratim noću. <laughs> <laughs> da, da, da. <laughs> Ubi se, kuzma, ne spavam uopšte. Da, imamo, da smo ispucali jedan freebet, sad imamo drugi, a? Ja. Pa trebalo bi drugi. Ajde, put Čeki sam, moram nešto da smislim. Ajde, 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 Miksa, ti neki NBA. Pošto drugi, ja smislim. Ajde. Ajde ti neki NBA iz Vizni. Idemo, idemo jedan lagani. Kako se zove igrač Memfisa koji je isprozivao Lebrona Jamesa i bio jedan od boljih defanzivnih igrača inače poznati ovako kao incidentan momak nosi broj 24 eto bo, nisam mogao više da vam olakšam šta kažu li ima odgovor Leo Armando prvi odgovara Leo Armando Leo Armando, Leo Armando. sve znaš dobro A koji je ovaj? A, je, da, je, da, Ivan Peć kaže, pa jeste, Radošić je iz Užica. On je igrao za Čačak, ali iz Užica. Iz Užica. Tako o. je, pa da, tačno. Nisam, nisam znao. Bravo, Ivane. Jeste, pa ja zato se i nisam setio, ali viš, onda razmišljam igrao za Čačak. Da, evo šta kaže, a evo šta kaže Dejan Andrić koji šalje izveštaj, kaže na Evroliginom sastankom i reči o predizanom izvezi, razmišlja se o tome da Alba i Dubaj dobiju A licence. Eto, to su neki, neke informacije koje su prošle. Baš kao i Virtus i Valencija, nismo doli nikakvu odluku. Biće 18 timova i narodne sezone, a od, 2020, 24. do 25. će broj narasti na 20. Tako da, eto, to su sve neke oprečne informacije. Ja se nadam da nećemo pogrešiti ako kažemo da će, da bi mi bilo potpuno neverovatno da Zvezda i Partizan ne igraju. A da budem, da budem korektni, Partizan i Zvezda, Partizan zbog uspeha koje je napravio, Zvezda zbog ipak rekordnog broja pobeda, a zajedno čine 37 pobeda, što je više od bilo koje druge zemlje koje ima dve ekipe. Pa da budemo realni, evo ja mogu A, da naravno, kažem kao neko ko komentariš Eurocup i Euroligu, da duši ove, ove slabije ekipe. Ali naši, timovi, naši timovi zaslužuju tako, ovo. Apsolutno, slažem se. Koliko puta sam radio i šta sam radio, mislim, to deluje deset puta gore od naših timova. Upravo to i mislim da, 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 da sav ambijent koji se stvorio i atmosfera koja se stvorila i broj navijača koji je gledao Partizan i broj navijača koji je znatno manji, naravno, ali Zvezda igra u manjoj dvorani, ali koliko je i Zvezdu gledalo atmosfera, da to, sve tako je koreografija, atmosfera. Ti si tamo uživo, ti to osetiš živo. Upravo, prve upravo, to, ruke. upravo to. I da ti kažem nešto što, što, mi, što mi ove godine valja, valja izbog broja pobjeda mnogo manje incidenata onih tipa upadanja, zaista sporadično, zaista sporadično u nekom momentu je bilo ono, znaš svaka utakmica pa pljušti kazna mislim da su i navijači shvatili da je to ogromna šteta klubu da kada izvojiš neki novac za ovako ozbiljni igrače, da svaki novac preko toga je samo besmislen trošak neće se promeniti sudijska odluka može samo da strada neko da bude pogođen nečim što si bacio i ništa pametno ne može da se desi, razumem nekada bes, razumem neki novčić nešto mislim da toga imaju u Italiji i svuda, ali da padaju neke stvari koje kojima nije mesto u hali. A, samo, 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 a ja mislim da da Evroliga voli to što se dešava i onda te kazne kad pljušte, to je ipak punjenje budžeta. I mogu da imaju duple rašine jer im se može. Prosto, mi, kad bi, mi kad bi bili osnivači Evrolige, imali bi svoja pravila, ali pošto nismo, nemamo. Ajde da se prilagodimo pravilima koje nameće Zapad, na nivou toga da ako treba baba i deda da sede, znam da je to nama nepojmljivo, ali u velikim, velikom broju dvorana je tako. Ako to njih zanima, ajde da pokušamo da ovo naše, ali da prihvatimo neke njihove uslove. Ima, ima, ima nešto što se zove knjiži, knjižica o pravilu ponašanja u dvorani. Pazi, to je dovoljno besmisleno, da imaš jedan segment, kaže, ne smeš da vodiš ljubav s nekim na sedištu pored. Ali otko znaš tako me možda padne na pamet, hoće ljudi da post Kažu da moraš da budeš čist kad dođeš na utrugnicu. Dakle, ne smeš da zaudaraš jer ovaj što došao od tebe gleće doživlja da neće da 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 udiše nešto bez veze. Znam da to sve zvuči smešno, ali ima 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 smisla ako prihvatiš pravila igre koja si prihvatio igranjem, onda prihvati i ta pravila i ponašaj se u skladu s tim. Ja verujem da smo čista nacija i da nema tih problema prema tome. Nije teško ih Kaže, Kuzmo, da li si zahvatio Darko Miličić u hemoformu ili si tada već bio je u Belgiji? Jesam, jesam, da. E, mislim da je jedini poraz budućnosti od hemoforma baš te godine, 2001. na drugu, stvarno su nas pobedili, i ovaj, morat jednu anegdotu ovaj, da ispričam po tom pitanju, pobedili su nas i Miličić je bio odličan, Ne mogu kažem izniđenje sve nas, nego mislim da mu je to utakmica sa, sa nešto, na primjer, 14 poena i 10 skokova. Nešto da je stvarno odigrao fenomenalno. Mi nismo bili nejaki, ali nije to bila ona budućnost. Već, već smo bili, mi smo bili u problemu jer smo igrali tri takmičenja. Igrali smo Jadransku ligu, Domaću ligu i Evroligu. I onda je tu bilo lutanja neverovatnog, tako da nikako nismo mogli da postignemo formu, ali nas je Hemofarm potpuno zasluženo ovaj, pobedio. I završava se ta utakmica jedna anekdota koja svi koji poznaju Danila, Danila Mitrovića znaće o čemu se radi, oni koji ne znaju mislim da će im biti smešno. Kaže, ovaj, odjednom napuštamo teren, pozdravljamo se sa igračima i odjednom Dača nas uhvati za ruke i kaže, jesi vidio? Jesi vidio? Miša Babić, Miša Babić, čovjek gospodin. Pokaza mi. Sad mi pogledamo gore, Miša Babić prima čestitke od ovih pogledamo u Daču šta je bilo. Ma pokazao mi! Ma dobro, Dača nema. I sad kreće već par ljudi da se obračuna gore. Pa sad obezbeđenje izlazi, pa nas vraća, pa sad idemo u slučajnicu. Za sve to vreme je... Mi pa, majku, jed, kad dođete... Znači, psovka za psovkom kako će, šta im će da im se desi kad dođu u Podgoricu. Sastanak u slačionici, otvaraju se vrata, izlazi trener, čuješ oni dalje pričaju o tome. Mi se istuširamo, izlazimo iz hodnika u autobus, oni dalje o tome. Jebać, jebać, majku, meni onda poka... Traje, traje, traje. Nađe telefon Crkote, uh, sekretara kluba. Daj mi, nađi mi telefon Miša Babića. Oj, čovjek, da li mu da, da li šta, nemam pojma. Ma šta je uradio? Ma šta je uradio? Pa jebać, I dalje, To je 40 minuta. Ulazimo u autobus, autobus trešti. On će meni I okrene i svašta u slušalicu. Da je stvarno okrenuo, ne znamo, razumiješ. Ba imati, vidjet ti. Ispusti. I odjednom utihnulo sve. Sve. Znači ništa se više ne čuje. I sedimo i Darko Rusu koji sedi pored njega kaže Znači o, da ti stvarno pokazao? Ma okla ceo taj spektakl je priprema za njihov neki eventualni dolazak u nekom momentu da ćemo mi da budemo naoštri. Dakle, 40 minuta ni zbog čega Kako sa glavite? fantastičnim odgovorom on je, on je, on je za Oscara, sa fantastičnim odgovorom ma okle. Tako da, ovaj, to, su, to su lepe uspomene zato što ja znam koliko je Danilo Mitrović iritirao nas sa strane kada igramo protiv njega i znam kakav je bio kada si u njegovom krugu prijatelja, šta je spreman da učini, koliko je stvari spreman da pomogne, da preduhitri, da... Tako da, zaista iz te Podgorice, apsolutno sve, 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 sve neke lepe uspomene. Dan danas u kontaktu sa pojedinim ljudima. Ne znam da li Gašo Kadić gleda ovo, ali da ga pozdravim, možda gledaj, možda će mu neko reći. O, Miko Janković iz Kolašina, česti su gosti na Žavljaku, sednu, dovezu se, napravimo ćevape i, i to je to. Ne stižemo više da se viđamo, ali Saša Ivanović, ej, Saša Ivanović, znači, da poželiš u životu komšiju kao što je Saša Ivanović, mi živjeli vrata do vrata. Pa to je neverovatno. Dakle, otvorio ti sva vrata svih kafića, svih videoklubova, svega što ti je potrebno, tako da taj period jednog Beograđanina u Podgorici, što nije čest smer, je bio onako prilično jednostavan, zato što sam imao Sašu i njega pozivam, a da znam da je on daleko od košarke i ne zanima ga previše, ali će neko da mu kaže čim ga sretne na ulici. Čekaj malo da scrollujem. Ajde, scrolluj. Pa da idemo kući, čoveče, koliko je bro? Idi bre, već 12 i 10. Tek je 12 sati. Čekaj, neko mi je rekao, ima, imaš za pitanje, za mikšu, što sam mi poslao im šta je Dejan pitao. Mm -hmm. A, pitaju te da napraviš petorku igrača od 90. do 2000. godine. I kako je tvoje mišljenje o Denisu Rodmanu? Ajde, da nakle petorku. Da ja smislim pitanje. NBA, petorku, 92.000. Uh, pa dobro. I je to lako. Uh, pa Penny Hardaway bi mi bio kec. Penny je onako nešto što ja volim. Atleta, visok, pokretljiv, dobar osjećaj iz, za asistenciju i za poentiranje. Mislim da je bio preteč ovog nečega što smo videli kasnije u, evolucije da. NBA. Šta to što leto, su bile te povrede? Da, mnogo ih je sa povredama i Grant Hill ima probleme sa povredama, da. A takođe je bio... Pretalentovan. Jest. Na dvojci, naravno, Jordan, tu nema, tu nema dileme. Češ odmah ubaciš Pippena na trojici ili ćeš nekog drugog? <laughs> e, pa, sada, u, u čemu je fora? Znaš, ono, ja sam to gledao kao... ja, sam, ja mešaj. To, ja sam to gledao kao mali i, i tada mi je taj tandem zaista bio prejak, ali one godine bez Jordana su nekako pokazale posle kad sam sve pa to nadam, pogledao i sveda da ipak Pipe nije bio na, na toliko vrhunskom nivou. A, mislim jeste, ali kada govorimo o pet ukupno od 90 do do ovamo, e onda već mo moram da razmislim da da li da li ili ne. Da li bi se odlučio za nekoga ko je tipa dobar trojkaš, možda bolji trojkaš nego bolji defanzivni da, igrač, to je da. što je bio Pippen, kada bi pravio Petra Jordan nije šutirao mnogo trojke, ali on bi rešavao tu, imaš pleja koji razigrava tu, bit će dosta izlaznih pasova, pa, so, pa mo, možda ređi mislim sad da, čosno. da mislim da kupazi ko koja ludilo ali dobro, ja sad A znači, pravim šta imaš svoje... u Detroitu svega, u Detroitu imam svega da, ali onda bi morao Izeu da stavim na keca Da. Onda bi penio morao na... Ne, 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 ja na nas... mislim da je teško uopšte napraviti se tako nešto. Jako teško za taj period, jer tu su svi Hall of Famer. To, ja ne to znam, To, je, to je prosto nevjerovatno šta je tu iz, iz, NBA iznedrio fantastičnih igrača. Pazi, petica bi mi sigurno bio Hakim, jer on je ne, meni... Ne, on je bio doktor, tako ne. On je bilo doktorski. Yes. Samo posle njega jedan quad triple-double i to je bio David Robinson, koji se isto pojavio u yes. 90-ih, yes. ali sa totalno neku drugom yes. igru. Da, drugačije je bio, ali on ovaj je bio ubica u napadu. on ovaj je sve da. radio. E sada četvorka, tu treba dobro razmisliti da li je evolucija ova kad su četvorke krenule da šutiraju s polja ili, ili više. Ili, ili Charlesa Barclija da staviš na Tako ko je, ko je skakao, ko je radio sve, ili tipo <laughs> Melona koji imao posta pigru da, i taj pick da, and roll. Da, da, da. pick and roll sa Penny Hardovem i, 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 sa... Da li vidi, no. oni su se tako našli, oni Stockton, da je da. one, one lopte stvarno su imale oči. To je prosto, on baci napamet, to je i se zabode, to je bilo, to je bilo savršenstvo. I prosto je nevjerovatno je. da oni samo zbog Čikaga ne osvojiše ni jednu titulu. I ta završnica utakmić seti se, on prima loptu na nešto sigurno i Jordan se prikrada iza leđa i uzima loptu. Da. Za onu, za onu Kako čuvenu. mu je izbio tu loptu. Ne, da. I posle toga ono, prednja promena i bots. Neverovatno. Boc. I doviđenje. I, I ostao je da visi. Da, da. da kad pričamo o 90 zaista mogu i napraviš. Tu može i Na, da, to mogu se uključim uvek. O, zato što onaj Dream Team, ja ga priznajem kao jedan. Naravno, mlađe generacije kažu da je drugi bio dobar i mogu da se složim da dođemo do trećeg u globalu, ali već o, o nema, nema, nema dalje. Iz prostog razloga, baš zbog to kvaliteta igrača koji su obeležili epohu. Uh, mi onda preskočimo malo malo preskočiš i Magika i ovoga i Birda jer oni su bili na, na, na zalazku, nekom zalasku da. oni su dobili da budu u pet, u 12 torcu zato što su i mene, ne zato što su bili u punoj snazi ali prosto tih 80-ih -ti gledati njih dvojicu to je bilo neverovatno šta su oni radili i izmišljali tako da uh, a, ovaj uvek u ekosenci Jordana atleta Dominik Wilkins znači no. bez njega Des. Atlanta ne postoji sinonim za, za, za taj klub. Onda pogledaš Warrior se koji nisu bili ništa i setiš se malog, belog, malog, nije bio mali uopšte, onako, šćućuren tu sa strane Chris Malin, levoruk, kako je on sipa u kojim je on procentima sipao. Pa onda setiš onog Denija Angea i Marka Price'a na pozicijama jedan beli playmakeri koji mogu da odigraju šta god hoćeš. Mark Price u krajnjem slučaju tih 9 sa 50, 40, 50, 90 procentom. Mislim, to su neke neverovatne stvari. I, ovaj, I stvarno je ta NBA Liga imala, imala ov, mislim da imala posebniju draž. I ono što se nikad nije radilo, nikad se nisu dovodili igrači, kvali, ultra kvalitetni igrači. Svi kažu Pippen je blago, blago Jordanu, došao mu je Pippen. Ako neko ima snimke iz 86. ili 7. Možda 8. Ali mislim da su ove dve u pitanju. Kad je Pippen došao u NBA, on je više provodio na parketu u, u nego što je bio na nogama. On uopšte nije bio stasao za, da, mm. da, da nosi. Dosta je on napredo. On je strahovito putih, u prve napredo. Dvije, e, on je rastao to. u svoje prve dve tri. Mislim to. da je dva ili tri inča. Znači Et. to je skoro 7 cm. Ali suda porast. konferencije, čak mislim polufinale konferencije Detroit-Chicago. Pa on u svakom kontekstu sa Tadu Marsom i ekipom je na zemlji. I Rodman koji je tada, nije ni onaj nabildovani Rodman, nego Sajla koji isto skakao. Samo ljudi ne mogu da sete njega iz, iz, iz Detroit. Iz Detroit. Iz Detroit. Da. Bill Lambert koji je tuko sve oko sebe, apsolutno sve. Onaj Sejli je bio, Sejkali, kako se zvao onaj drugi, Belac, Joe Dumars, Isaiah Thomas, mislim, prosto plejada Hall of Famera, koji su dve godine za redom bili prvi, je li tako? Da, i šta misliš o tome, eto da, da, da pitan tebe, jer Da, pošto Vizea je jedini koji nije bio u tom Dream Teamu, a bukvalno su svi kao smatrali da je trebalo da bude. Da. Da li, da li možda više zbog tog što su oni otišli bez pozdrava ut, nakon utakmice, kad su izgubili seriju od Bulsa kasnije, kad da. su Bulsi osvojili i što je bio uvek taj neki, moment između njega i Jordana u, u taj neki kao bif, neka zavada, ne znam kako bi to nazvao. Pa znaš šta, ja sam na strani Jordana naravno, pa, ali smatram islo. da je Isaiah ono što je radio da je to bilo vanje. Isaiah zemljski. je baš brutalan uh, playmaker. sedma ili sedma utakmica, ja mislim, protiv Lakersa kada on igra na jednoj nozi jer je povređen, malo skakuće, malo se, to, je, to je čudo što je on radio. Ali uh, ostaje, kod njega je vidljiv jedan, jedan, jedna doza besa ne možeš 40 narednih godina da tvrdiš da su i onda navedeš tri igrača ispred Jordana, prosto ne ide. Ne ide, jer ispadneš glup, ništa drugo. Sujet. Pa da, ali, ali, ali sad, znaš, ajde razumijem da si tada nešto odbacivo, ali sada, kako bih rekao, mislim, i onda, i onda ajde staviš sad nekog, ja ne bi imao ništa protiv da on kaže, za mene je Kobe Bryant ispred Jordana. Pa okej, okay. možemo da diskutujemo o tome, maestralni igrač ali on stvarno stavi neke igrače koji nisu bili u, u deset, ne, ispred Jordan. I onda ostaje to, ima, sad ne znam, kad se to desio snimak, pa su ga sinhronizovali. Jesi gledao možda to? Da. Kad zagrli Magic-a pa kao, jeli, sećano kad se ja treba da budem... <laughs> pa onda se okreće, kaže Magic Michael, kao je, znaš šta me pita, što nije bio u timu? Mislim, napravljena je spardačina iz nečega što očigledno i dalje... Pa da, pa i ovo što je Jordan imao svoj dokumentarac, I, I tu je pokrenuta ta tema gde Just. je on pričao o tome da Just. nije imao, niti je uticao na trenera da ga ne pozovi sve, ali ta hemija koja je napravljena u ekipi je ja već bila. Ja mislim bilo... da nije, ne, mislim da mu ne bi smetalo, mislim da je on takav mozak da, da bi, da bi mu bilo sve jedno. Prosto ne bi mogao da zamislim da on sad kaže ja hoću da ovaj ne ide. No. Jer ako je Jackson ono što je rekao i ako su svi iz Kraus, Jerry Kraus rekao da se ovaj nikad nije mešao u dovođenje ekipe, pa valjda bi u svom timu pravio šta god hoće. Ako je baš izabrao Luka Longlija, neki ide život, znaš, kao je, da. bez njega neću da igram. Ne ide, znaš, ne ide, ne ide jedno s drugim, ali da, postojala je neki, neki taj, neki taj ovaj, e, rivalitet uh, e, i ne mogu da prihvatim činjenicu da ekipa koju jako cenim, zato što taj ono, Jordan, kako se zove, zaustaviti Jordana, ona doktrina, to, to posebne glave rade, uh, sa sve trenerom koji je bio fenomenalan, čak Daily beše trener, ili tako. Uh, ne mogu da prihvatim činjenicu da su otišli bez pozdrava. To je za mene potpuno, kao, ja nikad nisam uh, je pustio Pre toga, ne, ne, Boston, važno. Celtics su otišli njima bez pozdrava. Ma nevažno, nema, ovo sad više nema sa Čikagom nikakve veze. I strašno me, mene, mene onako rasturi me, rasturi. Smeta mi što je takva jedna ekipa to uradila. Uh, čak Postoji mislim mi da, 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 da je Izea rekao da je dalje valjda Dumars prvi predložio ko je kao što su se nama okrenuli ovaj iz Bostona pa, i nisu otišli, to... tako ćemo i mi. Pa ok, ali to ne veze sa Čikagom. Mislim, gubio si u karijeri, mislim... Ima, e, izgubiš, ima, ima. Izgubiš i Jadranko boli Nikolić, ideš i e, pozdraviš. E, Jadranko Nikolić Loki, kondicioner u budućnosti tada, inače kondicioner i bokser i dalje radi kao kondicioner, trener, ludak onako u pozitivnom smislu. Gubimo, na primjer, neku utakmicu 20 razlike. I on ima ovako pravilo, kaže, ako sad dođu da nas pozdravi, imamo pravo da ih prebijemo. Kažem, Loki, zašto? Pa ne može, kaže, da vodi 20 i da on dođe da pruži ruku. Može, možemo samo mi da odemo. Znaš, kao to sad neko ono, viteštvo, znaš, ono. I stvarno, ovaj, postojala je ta, ta, ta priča, ne mogu da nas biju i da vode. Mogu ili da vode, a mi da ih bijemo, uslovo rečeno, ili ne može, ne može te neko prebije da, da, vodi, a ti da sediš i da gledaš. Taj, to nije karakter ekipe. I zato se ja divim uh, Detroitu, koji je igrao na ivici zdravog razuma nekada. Ti startovi na Jordana, ko hoće da pogleda, može da vidi da to je to sam bilo. Jordana, ali on je bio glavna meta. petorica ako treba, petorica. Tako da, i, i to je davalo neku draž i ovaj uspeo se iznese s tim i ti posle svega toga ne pružiš ruku za mene potpuno neshvatljivo i poražavajuće. Malo, malo, malo su mi tu ono, koliko sam ih voleo, bez obzira što mi Chicago, naravno sa Jordanom najomiljeniji tim, Ja sam ovo izuzetno poštovao i ej, znala sam pre svih 12 igrača Lakersa kad su igrali u onom, u onom naletu sa sve Vortijem koji igrao sa, na, na North Carolina sa Jordanom, ili tako? E to ne znam. Mislim da su njih dvojice igrali, pa on ti bio specifičan zbog naočara, pa je Džabar mm. nosio naočar, pa AC Green koji nije mogao, nisi mi njemu gledao nekog van serijskog košarkaša, čovjek odrađivo, fantastičan posao, Kurt Rambis i mone Woody Allen naočar, ja ne znam kako je uopšte igrao sa onim, smešan ko djavo, ali sve smo ih znali, sve smo gutali to jer su to bile ekipe koje su pobeđivali. No i bila je košarka drugačija. Da, ja volim te, mi mislim, bio sam dete kad su bila 90. tako da to sam gledao, sve tako albume za sličite ta. sam imao, I to je, skupljao, je. znao sve. I... Pre, pre, pre je bilo manjak inform, informacija. Mi počinjemo 87. 8. Zoki Radović počinja prenosi nešto, neke utakmice dal na studiju B, a on pošto, se, pošto je uzimao te sport ilustrate, da pa je znao sve, imao je onako sve te informacije, On nam je donosio to i onda je počelo negde stiljivo 87-a, 8-a da se puštaju samo finala, pa smo imali prilike da gledamo uh, Lakers i Boston. E onda počinje da se uzima malo više, pa onda u nekim normalnim ili nenormalnim satima, pa čekaš, pa neko ukrade, pa... Svašta je bilo, ali ali snalazili smo se i uživali. Pa ima ima ona kaseta Come Fly With Me, pa to to kad uzmeš i ubaciš, to je već 8 miliona ljudi gledalo. Ona kaseta se izlizala, samo samo boja ovako ide. Ti nazireš ko je, a trebalo bi da bude Jordan. Ali to je bila kaseta koju ne znam ko u Beogradu nije gledao. Dokumentarac o njemu, onako iz najranijeg perioda, još dok smo mi bili klinici, tako da nije još nagoveštavalo nikakve tripitove, a kamoli dva puta tripit. Tako da, eto, to su lepa vremena iz NBA koje se, kojih se ja sećam i rado ih se sećam i znam da sam ovaj, skupljao ovaj, koš i lepio postere. Sve. Cela kuća mi je bila izlepljena. Zarazio sam sve članove porodice. Jel da? da? je moralo se gledati. Ali pazi, puštali sam, bio sam odličan džak i sve i kad ima da, noću... Da, pa hvala Bogu, šta radiš? Gledaš, to je nagrada. Hoćemo da privodimo kraju. Uh, ili ima nekih pitanja, pa da uradimo i treći free bet. Ovde ima dosta komentara, sad su se svi navezali na ove petorki. <laughs> a ako imaš neko, neku temu, 10 minuta prođemo i idemo. Već je pola 12. Ako nekog zanima nešto što još nismo pričali, a ja ću još ja pričam dok ne, ne leti neko pričanje. Evo priča. imaš uko, tvoje mišljenje o zvezdinoj ekipi koja je ušla u top 8 pre par godina i ova sada da uporediš. Kao. Mm, ne mogu, znam da je bio Jović znam da je to bila jedna pristojna ekipa znam da uh, je drugačije vreme sa manjim brojem stranaca sigurno nego sada znam da je drugačiji sistem takmičenja dakle, jako je teško je porediti, zato što mislim da je onaj, uh, onaj sistem takmičenja bio, sad ću možda malo da zaberem iz, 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 grubu reč, ali humani u smislu kad kreneš da ispadaš i ne ide ti ili se povredilo tri igrača ne ideš sad u kupovinu novih igrača nego prosto pomiriš sa sudbinom i imaš momenat kad možeš da ispadneš. U smislu, ne nastavljaš dalje, nema te agonije. Ti, ja, na primjer, gledam Panatriko onih par godina unazad. Ja mislim da kad bi oni mogli da izađu, da bi oni najradije izašli. Ali to je u Janakopulu u svojom trenutku i rekao, pa je shvatio da je 10 miliona izlazak. Pa mu košta više da izađe nego da, da nastavi da igra. Možda igra sa 3 miliona, ali za ovo mora da izlazak 10. I to je bio neki, na neki način spas, pa se okreneš nekim drugim stvarima u sezoni ovako, kako bih rekao, pokušala je, ja, ja se slažem s tim da svaka utakmica važna, ali ovo je veštački napravljeno slogan ove godine Every Game Matters, kao, u, baš je važno, znaš, baš, sam, baš mi je delovalo da im je svaka važna, naročito kad se ušlo u ovo gde se raspolutila liga na deset koji konkurišu i osam koji no. više nemaju šanse. Tako da nisam uživao u svemu tome, A razlog je što, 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 što bi bilo lepo da postoje još ta neka dva mesta ili nešto što bi bilo zamišljeno kao neki mini taj play out, pa neko tu nešto da, da odigra, pa da imaš ili eventualno da postoji taj neki koji ispada. Pa šta ako ima licencu, ako je najgori, što, što bi opstao? Tako da taj nedostatak malo sportskog motiva da bi onda bila prolaznost lakša i veća, možda bi nekog nateralo da, da, da uloži pa da ima razloga. Ovako, Ajde vidjet ćemo, da vidimo šta čekamo. To je ta sad bitna sezona, 24-25. Mislim da promene koje se naprave za tu sezonu, da će oni biti onako dugoročnije. Ne znam koliko, koliko sam blizak ideji, potpuno razumem ideju zašto bi... Imaš pitanje za to, kao za istog zapata u podelu. Ja, formata. ja, ja sam za to. Ja sam za to i bio sam za to kad je počeo COVID. Dakle, ona sezona kada je, kada je neka koja je prekinuta, jer je to bio šok za, za ceo svet, nego kada je nastavljena, mislio sam da će Evroliga da svede to na dva puta osam. Ili eventualno na dva puta deset. Da proširi ad hoc i da doda. Gledao sam timove, mislim da je potpuno podjednako kvaliteta. Dakle, u tom trenutku, a sada još kvalitetnije, ako uzmemo dva iz Srbije, ako uzmemo dva iz Rusije, to je četiri, dva iz Turske, to je šest, Jedan je dominantan iz Grčke, ali bilo bi dva iz Grčke. Makabi, sad već pričamo o sigurno bar od ovih osam, je bar četiri u top, u top osam, to, to, to sigurno, tako da mislim da bi to bio dobar potez. Problem je broj utaknica koji ne žele da smanje, i onda se otišlo na predlog koji smo mi spomenuli prošli put, ali smo potpuno indijanski promašili jednu činjenicu da mi je neko napisao, potpuno čovjek u pravu, pričali smo o dva puta dvanest, o činjenici da će biti dvokružni sistem to je 22 kola, a onda smo rekli još 11 utakmica, ne još 11, još 12 jer igra svako sa ovih 12 Nije, no. dakle 34 utakmice se ponovo postiže i nekako je to prava mera. ali onda je zaista pitanje jer to bi se onda definitivno zatvorio krug e, koliko sam ja razumeo FIBA bi se malo udružila sad sa ostatkom napravili bi to drugo takmičenje iz kojeg bi prvak ulazio E sad, kako bi išao prvak? Da li ako je na istoku umesto ovoga ili da li ako je na zapadu umesto zapada, ne znam. Ali mislim da je bila dovoljno zatvorena da bi došlo u pitanje nacionalni šampionati. Ja znam da je u Španiji nacionalni šampionat vrlo važan. Ali bi pitanje Jadranske lige možda bilo u nekom... pitanje kako drugi reaguju, jer imaju svi probleme sa velikim brojem povreda sa velikim brojem utakmica, da ima u kom pravcu bi se, ako bi se liga zatvorila. Ne znam, ne, znam, ne volim da se zatvara nešto, zato što volim prohodnost, volim takmičarski moment, ali mislim da je ovo nenormalno iznurivanje tela. To da. Ja pričam o svojih sedamne sezona, Branko Koliko lazi, si najviše igrao u bran... jednoj sezoni? Pa igrali smo mi po 36 37 minuta, nije to sporno. Igrao sam u Beočinu i više ako treba. A koliko utakmica? Ali su utakmice bile 22 u prvenstvu, pa kad se udoda neki nešto izmišljeno Superliga, pa neki play-off, nešto, dođeš do 40. Pa ako si igrao neki kup, kup nije bio baš preglomazan. Kup je bio grupa, pa ima šest utakmica, pa ideš u neku drugu grupu, pa možda još šest ili još osam, i onda si uglavnom ispada u nekom prvom kolu. Dakle, 50 je bio, a sad je 66 regularnih utakmica. Da, da. 23 u Jadranskoj pa ligi. Pa dobro, na imbi 23, da, 23 u Jadranskoj i 30 i 54 u ovoj daje 57 već. Bez doigravanja, bez kup utakmice, bez prijateljske utakmice. Ovde smo mi ubacivali sve što je moglo da stane. Intenzitet nije jač, nije isti. E, tempiranje forme nije. O, ti stalo mora si u vrhunskoj formi. Kako završiš kao četiri kola za redom, tako dolazi kup. Kako dođe kup, tako dođe ovo. Tako, do... znaš, ti stalno mora, a predugo je sezona premalo. Vremena za odmor. I putuješ, odmor, I putuješ konstantno. I kad kažem vremena za odmor, nekada je, ne nekada, trening zna da posluži kao odmor. Nisi u istom stresu. Rasteretiš se, rastrčiš lagano, odeš, uradiš neku tonizaciju, to znaju i Bata Zimunjić, i Sale Lukman, koji su vrhunski treneri, i pokojni Pera Zimunjić, Batin Ćale, on je to radio na vrhunskom nivou. Bilo je ima zaista veliki broj tih kondicionalnih trenera koji znaju svoj posao. Prima tome, a, zadovoljstvo je da imaš nekoga ko brine o tvom telu i onda kad to, kad to prezupčiš, da on to nije sad on tebe otvara u teretanu, da bi ti sad digao dizao neku kilažu, nego da te osveži, onda prosto prihvatiš da je on neko ko ti pomaže i to da tako funkcioniš. Dobro. Imaš uh, ja kratko... Pozdrav, ja pozdrav, da, pozdrav, hvala. Evo <laughs> e, kaže, pitanje za Kuzmu, da li Partizan ima više šanci u prvoj ili drugoj utakmici seriji? Prva, prva, Mislim da je prva, mislim da je ključna, tu mora bude iznenađenje onako da se uradi možda i nekih par minijatura, da se nečim iznenadi, radi se o kvalitetnoj ekipi. Pročito sam danas da je Karl, Kaj, Kaj, Kyle Heinz izjavio da tipuje na Real zbog dubine ekipe, zbog toga što se igra u pet utakmica, negde se slažem s njim, ali ako bi taj moment bio iznenađenje u toj prvoj, to je onda, to je onda, to je onda, onda drugu možda odigraš potpuno rasterećeno, jer jedna, ideš po jednu. E, uh, teško su obe utakmice istog identiteta, teško se nateraš da igraš drugu bolje nego prvu. Dešava se, naravno, nije to pravilo, ali uh, uh, nekako sve karte bih bacio na tu prvu utakmicu i tu moraju da budu najviše fokusirani zato što stvarno dužina klupe u seriji utakmica koje su jako kratke, a koliko sam ja razumeo, oni imaju i utakmicu, ako sam ja dobro razumeo i sad neka neko kaže, jel počinje play-off, a bali tog vikenda? Ajde ljudi, Ajde, kažite. znate to. Inače ispravilo se ovde da u AB ima 26 kola. zašto je varirala? 26, pa. 26, pre, pre dve godine bilo 14 klubova, mislim, stalno se menja, ali mi smo igrali ligu sa 12 klubova. 22 utakmice smo imali u, u regularnom. Da, 26 i 34 i 60, tačno. Već 60 utakmica je na, u regularnoj fazi, tako je. E, samo pogledam da im, da li je izašao na ide raspored. Ako neko zna raspored, neka, neka kaže. Evo ga kalendar. Kaže Vuk Grbić da misli da počinje. Vuk obično ima dobre informacije. O, ne vidim ovde kalendar, ima 24, 26, ne, ne vidim kalendar playoff. Ako mi neko može samo i kaže kad počinje, to bi bilo zgodno, zato što se playoff a, a Eurolige igra 24. Tako sam dobro razumeo. 25. aprila. 25. aprila se igra. Prva utakmica. Nema da odgovor, ali imaš novo pitanje. Da li se razlikuju i u čemu treninzi nekad i sad i da li zna kako se danas trenira? Ne znam, ne znam, znam da se razlikuju, razlikuju se, sigurno moraju da se razlikuju, razlikuju se u nekoj dužini, u nekom pristupu treningu, u nekim stvarima koje su individualne ono što mislim da nedostaje za uigravanje ekipe, to je vreme, zato što to zahteva konstantno igranje, za to nema dovoljno ovaj vremena. Ubeđen sam da se da mnogi igrači provode u nekom individualnom radu, u nekim stvarima da bi ojačali nešto što ih boli, jer mora da boli na ovakvoj, na ovakvoj, u ovakvoj ovakvim sezonama. I to je ono što svakoj ekipi nedostaje. I vidjet ćemo da su mnogi ekipe, pa i Partizan, pa i Zvezda, a Partizan možda i, zbog, zbog malog menjenja igrača koliko je Partizanu trebalo da dostigne formu da se uigra. To je to je proces koji traje. Ne možeš ti da okupiš ekipu i kažeš aj sad igrajte i te oni igraju. To bi bilo isuviše lako. Dakle mora da se prepoznaju Avramović je dolazio kasno, ovaj nije u formi, ovaj jeste u formi, ovaj u najboljoj formi i tako dalje. Traže svoja mesta. Zvezda dovođenjem igrača stalno je to tu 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 uigranost odlagala, možda i to posljedica onog pada u tih nekoliko utakmica, sve to za analizu, ali zaista, nama su treninci izgledali ovako. Mi smo finale protiv predizano u Beočinu igrali ovako. Poneljak uveče, pola devet kondicija. Rastavimo se u života, jedno dva sata. Sutradan, lagan trening pre podne, uz još malo trčanja, po podne e, igramo, sreda, š, pre podne igramo, Četvrtak sprejamo akcije za pro... sreda uveče akcije za protivnika, igramo njihove akcije. Četvrtak je sve posvećeno njihovim akcijama i petak u imali jedan trening šutarski. Mi mi smo tako igrali final. Bez nekog neke, neke laže skromnosti smo bili inferiorni u snazi. Nismo. Sad su drugačija vremena. Utakmica je mnogo više, mora zakoristiš da između svakog nekog treninga da osvežiš igrače i da odradiš trening. Ja sam ubeđen da ima onih dana u duploj nedelji kada trener samo uzme papir i prošeta kroz igrače i pokaže ovde ovako, što nije dovoljno. E, mislim da je ovo prva sezona da je Zvezda imala duplu pobedu u duplom kolu. Znači, koliko je teško da imaš da to, toliko da. godina ne možeš da ostvariš, zato što prosto nemaš dovoljno vremena da se spremi. Da se spremi, da scouting ne može da dakle, se uradi. I to nisu jedini. Bilo je veliki broj ekipa koji imaju 1-1, 1-1, jer ne možeš da uradiš scouting i pripremu za, Obe, obe ekipe. Naravno, ako je neko u povredama, pa ti bude lakše, pa ti se to posreći, ali nikad ne možeš da računaš na dve utakmice. Tako da, na sreću ne znam kako se trenira, ne zavidim im uopšte, zato što mislim da ovo oduzima i ono malo slobodnog vremena koje mogu da imaju. Ja sam bio čovjek koji je voleo svoje slobodno vreme, uživao u njemu. Mislim da je to, da bi se neka ličnost formirala preko potrebno, ne možemo samo da treniramo a stvarno mi deluje da su ovi momci uh, bukvalno 24 sata u tom nekom ritmu pre svega zbog broja putovanja, ko zna koliko ta putovanja traju, mi ne slušamo izveštaje sa putovanja zimi, pa ko zna koliko su otkazani pomereni letovi i koliko se provodi na jedromu. Sve to nije normalno stanje stvari, ali to je njihov život, za to su opredelili, ne treba da kukaju naravno, ali kažem u odnosu na naše vreme mislim da smo bili privilegovani tačnim brojem utakmica koji je nekako I ponosan sam na to što nemam ni u, jednom, u jednoj ekipi u Srbiji u kojoj sam igrao, nisam imao saigrača koji je povredio ukušteni ligment. Nijedan. No, da, nije se to toliko dešavalo nije nekad toliko koliko dešavalo. sada. Tako je. Pretreniranost. Dakle, ja, ja, bih e, rekao da je to i to, to se moguće, dešava u svakom sportu, e, nije samo košarku. Vrlo kutite. moguće, vrlo moguće, ali ja imam jednu drugu teoričicu. Svi mi do 2000 tih čak bih išao. 95. 6. Svi moji saigrači su prvo igrali futbol. Kada smo igrali basket, nismo igrali na parketu, nego si igrao na betonu, na travi, na čemu god se nalazi koš, ti si igrao. Svaka ta podloga služi za jačanje ligamenata, za jačanje tela. I nismo se libili. Ja, na primjer, slušam roditelje koji deci daju samo da igraju kad je parketa pa ne može to da stvori dovoljnu snagu on kad po na betonu može da se desi da nešto zaigra na betonu i da se sav jer je pretvrdo za njegovo telo. Da. Zato kažem, skakali smo s drveta. Igrali smo neke ludačke igre, žmorke, šta god, pa skočiš s drveta, skočiš sa 2,5 metra, dočekaš se, prevrneš i ideš dalje. A, više je bilo takvog igranja, više mnogo je nego da. Nije bilo takog igranja koje je vezivalo ligamente, kosti i sve to. Nemoguće je da nam, ne, nemoguće da mi nismo imali napore, znaš, to. Vidi, sedeo sam sa prajom koji je vrlo osetljiv kad mu kažeš što tvoje vreme se ne igrala odbrana. Pa sad, sad sa 70 godina bi te udario pesnicom, kako nije? To, to su bila takva vremena gde se, gde se igralo tako kako se igralo. I čuo nekad nekog NBA igrača da kaže za Wilta Chamberlain da je on dao zašto nije imao kod igra odbrana? Ne kažu. Kažu da je bio strahovito sposoban. Igrala se odbrana intenziteta na kojem se odbrana u košarci tog vremena igrala. I ne treba da poredimo, ali ovo sad nije, nije normalno u smislu koliko je fizički zahtevno. Ja mislim da je ta 90 da su te 90 epoha kada je bilo usklađena snaga sa kreativnosti. Dakle imaš plejadu igrača koji su znali da izmisle koš, a bili dovoljno jaki da nije baš bilo na odbrana kao, znaš, cupkam pored tebe. Prednosto tada tada je bio drugačiji fokus na mišićnu masu. Sigurno, ako ako, tako ako je, primetimo na primjer, 90-ih i početkom 2000-itih i uporedimo košarkaše sada koji su mnogo izle, više na drugačija raspoređena masa. Jest, jest. I opet ta eksplozivnost koja se gradi treninze mu u teretani, vežbe koje oni danas izvode, ja opet povučem uvek u poredi malo sa američkim futbolom, gde je sada najviše ti imaš po utakmici pred krštene. Da, pa to je nevjerojatno, jeste napor. Nije I su tako veliki. Bilo tako bilo 90. ih tako Ljudi su tada bili zverine, stvarno, stvarno kad pogledaš kako su izgledali, tako nije je. kao da su ovi sada nešto dominantni. Možda više tih lateralnih promena, možda naglašenije neke ne promene ne znamo, pravce, nešto. šta je, ali ima i ovo što, što si rekao, drugačije to igranje od malena i, i sve, i naravno da pretreniranost, jer oni individualno rade isto da oti. Mislim da jeste pretreniranost, apsolutno. Izvini, dobio sam jednu lepu sliku, pa samo da odgovorim. Uh, Potpuno si u pravu i promenilo se sve to i malo, malo, malo je otišlo izvan, izvan okvira šta sport jeste i šta je košarka tada značila. Sada je to dosta marketing. A, ja pričam sinovima i kažem vidi, nađeš jednog sa dobrim tetovažama i čirokanom na glavi i potpišeš ga za klub, ne mora da igra dobro, nek bude osrednji futbaler, ali on marketinški privuče sponzore za ovo, za ono, proda se milion njegovih dresova, otkud on u tom timu, možda i nije baš najjasnije, ali to su neki izbori. Tako da ima, ima mnogo toga što je drugačije iz prethodnog perioda. Mi nismo, na primer, ja sam, ja sam ubeđen da ti dođeš kod nas u učionicu, 99. u tu budućnost i da sad kao treba napraviš neki intervju te neko pita nešto pred utakmicu. Pa to bi te izbacili na glavački. Jer nije postojala opcija da neko poremeti sad tu neku tvoju pripremu za utakmicu. Kada smo izlazili, izlaziš kroz tunel. Ne gledaš u novinara kojem treba daš neku nešto da te pita. Nema slikanja sa onim iz prvog reda. Nema nikakva distrakcija. Ti prosto izlaziš i samo gledaš gde je taj brkić kojeg vidiš tamo na terenu i gledaš u njega. Znači, mnogo je toga. Izjava pre utakmice, posle utakmice, za vreme utakmice, za vreme polovremena, mahni, po, po, odgovori. Znaš, mnogo distrakcije jer je marketing izuzetno bitan i donosi novac, sve ja to razumem, ali to su takođe uzruci koji su promenili ono što je košarka bila. Nekome se to sviđa, naročito ljudima koji su odrasli u ovo vreme, pa nema lepše. Pa ti pogledaj, ti pogledaš usporen snima kad ti vrate, pa to izgleda prelepo. Sad ćeš našeg usporenog snimka, malo mrlj, mrlj, pa ako vidiš, ako pa prepoznaš ko je tehnologija napredovala, sve ti je dostupno, sve ti sažvaću iz ovog ugla, iz ovog ugla, iz ne. ovog ugla, stave okačonu kameru pa vidiš šta ovaj diše, kako priča, šta Znaš, sve je to lepo, ali to nije košarka, jer košarka postoji bez toga. Ona je postojala iz korećen kad sve to nije postojalo, ali je ovo dodatni neki deo u kojem se nalazimo sada. I ko zna u kojem smeru će ići. Ne pa, bi pa, me čudilo u NBA, ono, šestica, sedmica, spola terena. Pa da? vidiš evolucija. Tako da, Da, Danas. neće biti košarka koju poznajemo, ali za neke generacije će to biti u potpuno ludilo i to je valjda normalno. Koja razlika u generaciji? Pa da. Znaš, ja sam našao na, na netu, postoji snimak, ljudi ako nekog ne mrzija pogleda, potpuno je smešno, ali postoji snimak, nadam se da dalje postoji. Mirjevo OKK Beograd. Slušaj, utakmica na terenčetu u, na partizanskom putu, malo ovako kosi, kosi teren, <laughs> malo kad trčiš u jednom polovremu ideš uz brdo. OKK Beograd igra kup protiv Mirjeva. U OKK Beogradu su na terenu i Aleksa Milošević, i Vlada Jokanović, i Andrija Lazović, i Predrag Bogosavlja. Znači, ozbiljni igrači tog vremena, naravno što Bogosavlja koji je bio u Zvezdi. I ja nađem taj snimak i hoću da pokažem klincima. Znači, to je, ja imam tada 20 godina možda i 90, možda imam 19 godina. I taman da, da pustim, da nađem, zamislim, to je kao kad bi meni neko 90, meni sa 19, pustio snimak iz 60. Pa da li bi ja to gledao? Pa, jedino ako sam lud. 30 godina je razlike. Nego mi to ne prihvatamo, to je ono kao bio kad si bio junior. 30 godina je prošlo, 33 godine je prošlo tada. Alam. od tog snimka, to, to je nebo i zemlja košarka sada, a pazi m je na otvorenom zna mi da nekom da dobaci da si ti odlazi od igraš kupu utakmicu kod neke ekipe koja nije imala halu igraš na njihovom terenu priv pa, teren pa, pa, faktor vetra e pa lopta leti pa malo odleti pa kažu da je najveći, najveći spektakl bio kad je Praja igrao 22. decembra u blokovima u Novoj igrali Partizan i 22. decembra tako se zadlomilo u kupu zamisi skidaju se izlaze igrači Partizana Pa kaže, to nije moglo igla da stane koliko je tu ljudi bilo gledalo sa strane. Ali to su bile divne stvari. To je, to je, ja, Za mene je to neuporedio veći događaj nego da uđemo u neku punu dvoranu. Jer je to bio život. To je bila košarka. U ostalom, evo, vraćam se na početak cele priče. Divota u, pepe, u priči o Pepersima. Divota je ta što nisu odustali od sebe. Ne znam danas, ali ovo govorim dok, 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 ide, dok traje priča u knjizi. To je to. Voliš nešto zato što voliš to da radiš. Ne zato što to donosi nešto ili ne donosi nešto. Zato što voliš to da radiš. I ja mislim da mi je, kad pričamo o mojoj karijeri, eto da zaokružim neku priču, na, pošto sam spomenuo nekoliko stvari koje ranije nisam pričao možda, upravo je, upravo je to što sam do kraja voleo košarku. Nisam razmišljao baš ovaj, da li je moglo bolje, da li je moglo ovako, da li je moglo više, koliko je para imao onaj, a koliko je onaj dobio, a da li je trebalo ovaj auto. Bilo mi je potpuno svejedno I stvarno sam uživao do posljednjeg dana, dok stvarno nisam mogao više da stojim od bolova u kolenima. I to nisu, i to što je najtragičnije nisu koštani delovi, nego su mi pripoji stradali. Ma da, pa to od potrošnje. I onda, onda je, A je da. bilo malo, mislim, ja se sećam, ja sam bio u fazonu najstariji u ekipi i bukvalno sam bio, znaš, čuješ ove, ove klince koji dolaze, imaju 18, oni uh, junior, da. a ti i mi trener u juniors koji sad oni dolazi, njima je to sve, a možda i sledeća godina tebi. A tebi kraj, da, da, da. I ono, i te povrede, i sav si kljaka i ja, nekako budeš u fazonu. Ja sam već na nozi otišao u Rumuniju jer, jer onda prebacuješ težinu na drugu pa rasturiš i drugu. I zamisli kad izlazim među rumunske igrače u kojim je, među kojim je bilo zaista odličnih, ali je bilo i onih običnih igrača gde ti predvidiš šta će da uradi. I sve ja predvidim, i sve izračunam šta će se desiti, a noge, ej, zakucane, ne mogu da mrdnem, prosto nema više te svežine, nema brzine. Međutim, eto, i ta sezona se uz jedvite jade, iako na onom snimku koji sam puštao ne vidi da ja jedva hodam, ovaj, jednostavno želeo sam da idem do kraja, nisam, nisam nijednog trenutka da mišljao da li može se pogorša. Mislim da je već bilo dovoljno, dovoljno loše koliko je bolelo. To se saniralo posle šest meseci mirovanja. Ali ja nisam imao luksus da mirujem šest meseci pa da kao sad nastavim, u 34. nastaviš malo sutra. Tako da je sve u stvari leglo na svoje kad sam ja pauzirao, samo što nije bilo dovoljno vremena za odmor. Zato sam i znao da ne mogu da pogoršam, išao preko svakog bola, e, isplatilo se, presičan sam što sam to uradio i, i zaista ovaj, e, v, i u toj utakmici koliko god je boleo, voleo sam svaki taj minut i naravno što smo pobedili, mislim, zavisi potpuni smo outsideri bili i, i dođemo do, do ipak nečega što nije lako zamisliti kad igraš košarku u Rumuniji. Jer Rumunija dan dana za nas nepoznanica zamisi 2005. gde smo mi bili neki, neki momci koji su odšli da istraže tamo, pogodilo se da smo imali strahovi tim, ali eto, vratilo se na najlepši mogući način. I sad ovim završavamo. <laughs> A freebet? Imao jedan free bet. Ima imam free bet. Joj, da Ajde, ovo je tvoje muziku bet. koju znaju ovi što su gledali utakmice na otvore košarkaške. E, sad kaže Dejan Andrić da je, da je, evo, sad Dejan Andrić kaže da se 29. ili 30. aprila igra igra ple, ovaj, početak play-off Aba Ligi. Znači, Partizan će posle 25. i 27. posle dve utakmice morati verovatno u... Ne, igraće u Beoradu. Srećom ne mora putuje u, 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 u Crnogoru, ali možda će između četvrte i pete morati na, žao mi je što je tako, volao bih da mogu da se posvete da se posvete tom jednom takmičenju, mislim da je to izuzetno bitno, a imamo i preko Paypala imamo donaciju, da se zahvalim odma nekome ko je to poslao, samo da im ko je, Da, bile su i ovde neke donacije. Hvala svima na donacijama, ja to slabo gledam i ne znam ni gde bi gledao. Mirjana, hvala Mirjana, puno pozdravite, pozdrav iz Čikaga, nastavite sa radom od Mime i Ace, napred Partizan u Final Four i prsti pre, pre, pre prekršteni, svaka čast, hvala puno. Ovaj, e, e, želimo i mi da Partizan što dalje dogura u smislu da, da eto tu prvu utakmicu uspe da, da nagazi Real, mislim da bi bilo prava stvar za neku, za neku samopouzdanje. Iako danas smo u toj emisiji pričali da je već narod na Final Fouru, nije to baš tako lako. Sad ide varijanta, uh, dobro je kao samo nije Barcelona, Znaš, teško da mogu da nešto izvagam. Mogu bi da se složim da je Monaco ekipa s kojom bi Partizan mogao da igra. Lakše ali je i im Monaco imao majestralne partije ove sezone, ne bi došli od tog broja pobeda da nisu, prema tome to bi samo bio spravit okolnosti, a ovo Olimpijakos, Padi, Real... Pazi, prošle, prošle, godine ja sam radio jednu Barcelona bar, a Bayern sam radio i u Nemačkoj ligi često i bili su otpisani isto, a odigrali su pokonu je. na jednu tako utakmicu tako, poslednju i tako. mogle svašta da bude. Ono, kako, tako. kako odigraš u tom trenutku, koliki ti je motiv i tako to što ti je. kažeš, ako mu lupiš jedna break jedna prvu. jeste, jeste uđe malo voda u uši i ko zna posle šta može da bude. Neka dođe ovde malo da vide. E, ajmo da spremimo neki free bet. Hajde, tvoj red. Moj red. Pa, majko mu, gde sad izmislim free bet. Inače, neko je napisao ovde da se ne zna ba, raspored za abu, jer se ne zna uopšte ko je na kom mestu. Da će to tek naknadno dobijave. Da se ne zna još uvek jer nije završen i ni regularni deo pa kao nisu objavili zvanično Dobro, zvanično da, ali datum, oni mogu stave a, da. ono, prvi, prvi sedmi nije važno, mogli su to stave, da se zna koji je datum, koje vez ima, ko je ko. Ali dobro, ko zna šta se tamo dešava i ajde da vidimo šta će, šta će ispasti iz svega toga. Ajde neki da vidimo neki free bet, nešto da smislim, samo šta. Ajde, tu su ti Peppersi, pričao si o njima, daj nešto o Peppersima. E... Pa, ajde nešto o Peppersima. Ajde nešto o Peppersima, da imamo nešto bi možda... Više, ja sam stao sa stadijom Arkedijom 2006. Ovo ništa nisam ispratio. e, <laughs> uh, Izbacili su novi album, inače. Ja, znam. I mogu da ti kažem da lepo Па, Pa, znaš, da li lepo zvuče kao Blood Sugar Magic? Ne, a? A to je ono što je problem. Gledaj, nikad ništa ne može da zvuči. Pa, zna. Znači. To, je, zna. to znaš već i sam. To je kao treći deo nekog zna. filma. To zna. Postoje dva, Znam. dva možda da je treći dobar. Ajde, dobro. Ajde, dobro. Idemo. Jedan od albuma Peppersa. Koji je urađen sa Dave'om Navarom? Kako se zvao album urađen sa taj jedan jedini sa Dave'om Navarom? Imali su posle turneju s njima, ali vrlo brzo... A u knjizi možete pročitati zašto nije ostao član Peppersa. Ko prvi da odgovor ima free bet u iznosu od čak 1000 dinara. Šalješ ti te free beto? Ma jok, da šaljem, samo... <laughs> samo... <laughs> A, izvinjam se... Kao i ono... majice čekaš ne, da se napisati. Maj, to sve ide, samo strpljenja. A free betovi nisam zato što sam bio na žavljaku, pa nisam mogao odande, pa ću sutra i ove od ponedjeljka. Imaćete u toku dana. Šta kažu? Larry Bird kaže one hot minute. Jeste, bravo Larry. Šalje Larry. Može, šalji. E pa znate šta ljudi, hvala vam ovih, za ovih dva sata i 50 minuta sa mnom. Nisam očekivao da će uliko trajati, jeste bio mali prekid, nadam se da nam nije smetao. Meni je uvek zabavno, drago mi je što smo imali ovu komunikaciju kakvu jesmo imali, opet smo neka fleka na ekranu, šta se desilo? 99 yardi mi je na ekranu. Da, da, lead stream. Ajde stream, dobro. E, ne znam koliko vas je bilo to Luka gleda, koliko god vas je bilo hvala na pažnji, hvala na učešću u razgovoru, hvala na puno poruka koje sam dobio. Nadam se nije bilo dosadno, s obzirom da je ipak to drugačije kad je Luka tu ili kad je već još neko tu. Imali ste priliku da gledate čak tri Lukina sagovornika, pa je i logično što je trajalo tri i po sata, čet, o, pet sati, četiri i po sata. Ali ovaj eto neke stvari koje ja ne radu spomenjem isprovocirali ste me da ispričam, ima ih naravno još mnogo, ako vam se dopadaju, uvek možemo da nastavimo u tom maniru. E, kako ono sam rekao sa garaže na žabljaku, šerujte, lajkujte i sve ono što uz to ide. E, svaki dan 30-40 novih pratilaca, što mi je vrlo drago, e, zato što nijednog trenutka ne mislim da stagniramo, mislim da pravimo dobro u dobru jednu zajednicu da se ljudi polako prepoznaju, doći će na retao utakmica i verujem da će biti zaista onako iznad možda i naših očekivanja što svega toga tiče, samo da o, prođe neki malo turbulentni period vezani za posao i za sve, ali tu smo s vama i nadam se da ste vi tu sa nama i družimo se sledeće nelje, javićemo blagovremeno koji su to termini, ispratit sve što vredi što se utakmica tiče Uh, na, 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 kroz podcaste. Ako bude trebalo tri puta, tri puta nedeljno, vidjet ćemo kakav je raspored utakmica. U svakom slučaju bit će još nove košarke. A do tada, laka vam noć i lepo spavajte i uh, sve one preporuke koje, smo, koje sam vam dao i koje Luka dao, pronađite negde te knjige, interesantne su, pogledajte te filmove, nećete i potrošiti mnogo vremena, a mislim da ćete uživati. Laka vam noć i vidimo se sledeće nedelje.